dobrodošli u Drugačiji fitness, prvi regionalni fitness business podcast. Mesto gde znanje podstiče promene. Build your gym with brain, not with weights. Milane, dobrodošao u Drugačiji fitness. Hvala ti što si me pozvao. Hvala tebi što si iz dalekog Vršca ovde u Bliskoj na Vojvodini. Da. Doći do ovde je stvarno avantura. Nadam se da će, ako ništa drugo posle ovog podcasta, poboljšati veze između Novog Sada i Vršca. Ja se iskreno nadam, trebalo bi. Ja kad sam dolazio kod tebe, da li je tri po četiri sata mi je trebalo da... Tako, put je sjajan. Šta više čovjek za poželjeti? Ne, imaš vremena za sebe dosta. Ako ne voziš, evo koji je u autobusu, čitao sam, znaš sve, tu imaš vremena. Da. Ja, s obzirom da si ovde, da kažem, iz Srbije, siguran sam da ne postoji čovek koji je u fitnessu, a da ne zna ko je Milan Šalinački. Ali s obzirom da je podcast regionalnog karaktera, evo ja bih voleo da se ti predstaviš, da našim gledaocima daš približno sliku ko si, šta si, čime se baviš, šta radiš, a onda ćemo kroz podcast pokušati što više da izvučemo iz tebe korisnih stvari. Nadam se. Znaš kako, prvo kad si me pozvao, htio sam te pitao što mene zoveš. Mislim, znaš, e sad kad si kao, znaš, me predstavio tako lepo, onda kao, ajde sad razumim. Kao, možda me neko i poznaje. Šalim se, dugo sam u našem svetu, tako da, ali opet, znaš, zvao si Tamaru, Emila, Ninu, znaš, i tako, šta ću ti ja? Ali ajde, probat ću da budem dostojan gost ovog podcasta i nekako posle njih ću probati da nešto ja pametno kažem ako postoji još nešto. Ja ću te prekinuti na kratko. Stvarno su svi ljudi koji su bili imaju neku svoju veličinu i imaju vrednost i ja pokušavam kroz podcast da promovišem prave vrednosti u našoj industriji i da pozovem ljude koji zaista predstavljaju to, ali ja tebe doživljavam onako, sad ću pokušati da se vratim malo nazad u drevnu istoriju, kao viteza fitnessa ovde u Srbiji, zaista, znači znaš se sad, znači taj viteški kodeks, onako jedan častan čovek, dostojan, uvek odmeren, ja sam tebe tako doživljavao i kao što rekoh, siguran sam da ne postoji u Srbiji čovek koji se ovim poslom bavi ozbiljnije da ne zna za tebe, za tvoje uspehe i sve ono što radiš i na promociji fitnessa i svog kluba i ličnoj promociji, da ne kažem, CrossFit je postao brand zahvaljujući tebi još nekolicini ljudi ovde kod nas. Hvala ti puno, baš lepe reči i nekako što kažu ovi moji u sali, kad pokušavaju se našale koliko sam stari, koliko se bavim, on je išao sa Svetim Savom u razred. A trenirao je Dušana Silnog gde može da mlati mač. Jeste, dugo sam, ali ajde da krenemo od tog predstavljanja. Malo sam prehlađen, pa ja se vidim što imam glas promukle koze koje mutira trenutno. I rekao sam ti da će ovaj podcast biti malo drugačiji. Drugačiji fitness. Da, znam tako da se izlupam, ali na jednu iskrenu. Naravno, to se i traži. Da, pa prvo mi je smešno kad kažu, znaš, ja sam ceo život u sportu, znaš, a ima 15 godina, 20, znaš, i on sve, znaš, od toga se bavio, znaš, ili ovi majstori što su dve godine trenirali u školi, ovo znam ja ću da ti kažem, ja kad sam trenirao, znaš, pa od četvrtog razreda osnovne škole se ozbiljno, ko može četvrtog razreda se bavi, ali sam krenuo sa rukometom i nisam više nikad prestao trenirati. Znači, to je bio prvi, moja prva odluka da ću trenirati rukomet. Imao sam sreću da sam imao tada sjajnog trenera kao prvog trenera i zbog njega sam ja i trener. Zašto je bilo, ja sam tad znao, hoću tako. Predrag Nikolić, nažalost je pokojni i jako mi je velika čast kad ga spomenem i uvek volim da ga spominjem. Jedan neverovatan čovek koji je svima nama poboljšao živote i uveo nas u svet sporta na jedan neverovatno dobar način. Imao sam jako dobar primjer na početku, što nije uvek, nažalost, slučaj jeste. I eto, rukomet, profesionalno, ugovori, igrao sam rukomet. Sad ti kažem koliko sam dugo igrao, ne mogu da se setim, ali moj jedini posao je bio da igram rukomet. Ugovori, novac,
Živio si od toga, živio si od lopte, ali tako i golova. Jeste, jeste. Kasnije sam, što će biti, eto, ovo je interesantna priča za kasnije, u rukometu sam bio i pomoćni trener, i kondicioni trener, i prvi trener. Znači, vodio sam i ekipu kao trener, i ovako i onako, sa svih strana, što bi rekli. I igrao sam, tako da s te strane poznajem možda rukomet najbolje, ali sport kao sa svih strana kako ga treba, i upravi sam, eto, bio kluba. Kluba, da. Tako da, eto, kad sam se penzionisao rukometo, pošto profesionalno ne možeš ti sad, to je bilo u 32. recimo, 3. godini, već je bilo vreme za neke druge stvari. Tad sam počeo da radim u Millennium, u centru Millennium kao fitness trener. Međutim, moja ljubav za sportom kao sportom ne prestaje nikada. Ja i dan danas obožavam sport, kao fitness je jedno, ali sport je nešto drugo. Ja sam onako s ponosom, kažem, jedan od osnivača kluba američkog fudbala Laovi iz Vršca, i igrao sam i bio sam te, opet sve isto. Da, i upravo sam kluba. Tako da, iz te strane, da, ajde kažem da sam uporedo dok sam igrao rukomet, jako su me privlačile borilačke veštine, trenirao sam, ali to nije bilo ono, da ja kažem, ja kad sam ja trenirao, to je onako jedno skromno znanje, ali je pomoglo, recimo, rukomet, javnički fudbal su kontaktni sportovi. Kao što primećuješ obrazac, ja volim kontaktne sportove. Gde se zna zagrliti dobro. Jeste. Da, prebi, prevari, pretuci. Da. Tako da, ali tu negde od 99. 2000. Aj, dok sam bio na fakultetu, na DIF-u, u Beogradu sam se malo bavio, sporadično sam vodio neke fitnesse, što bi rekli u to vreme, šta je bilo, 94. 5. 6. šta si mogao voći, Jane Fondu, našo, Jazzer Size, ili, ja više ne mogu sjetiti kako se zvao ta, da. Ta je bio aerobik, nije bio aerobik, vrst. Da. Ti si vodio aerobik. Ideš na aerobik, ideš i to je to. Ideš na aerobik, što bi rekla jedna, sine, ideš na ono, na fizičko. Tako da, sporadično sam vodio i sad pokušavam da se setim koliko dugo se bavim time, ali eto, uslovno rečeno, oko 25 godina sam trener. Ne u fitnessu samo, ne, ali se bavim trenerskim poslom. U sportu i fitnessu. U sportu i fitnessu 25 godina. Oko, znači, u Millenniumu sam radio 3 godine, izašao sam iz Millenniuma, nije bilo to. Kako da kažem, nije to što sam ja očekivao da će biti, tražio sam nešto više, kao da kažem, super je bilo tamo, ali na kraju je nekako bilo, shvatio sam da ću se zakucam u neki zid i gde je to, ako ostanem, to mi je neka granica. I još neke tako, ajde, životne stvari, znaš ono, posveđaš se svoj s onim, generalno nisam svađalački tip, ne umem da se laktam, No, ja sam timski igrač. Ja sam naučio na timski sport. I tu mi je negde presudilo da ne umem ja tako, znaš, što kažu, dupe uza zid i moraš da se laktaš, ne mogu. Stiva. I izašao sam iz Millenniuma. I toko sam bio nekako revoltiran svim tim nekim događajima, koji nisu ni važni za ovu priču, nije ni važno. Nije bilo ništa strašno, ali za mene tad nije moglo više tako da bude. Nisam ih htio više se bavim fitnessom. Znači, međutim, jedna opet pokojna, nažalost, žena je došla, meni kucala na vrata i došla je sa spiskom... Izvini, samo nadam se da nećeš o meni ovako jednog dana pričati, onaj pokojni Milan, šalim se, pokojni onaj što je... A, to, pokojni! Ja ti želim da... Bio sam u podcastu, nažalost, on je pokojni, tu. Da, vidiš što obrazac, kako ste rekao, pokojni. Obećavam, sad ću biti da... I ne znam što sam krenuo s tim, tako da... Da, dobro, rekao si da... Rekao sam ti da sam stario Svetog Save. Da, rekao si da si u Millenniumu odlučio da prekineš da... Jeste, da se bavim rukometu, kroz školu rukometa, kroz nešto ću raditi u rukometu, vidjet ću, znaš, nisam još odlučio tačno šta, jer ja samo to znam da radim, mislim, sport i sve to. I žena je došla sa spiskom od 40 žena i kaže, nije samo uspela još da nađe. I rekla je, ti nemaš pravo da nas ostaviš, zato što si nas vodio ove godine, mi smo naučili na tebe, i ti napolju, u šupi,
gde god hoćeš, vodi nešto, mi ćemo doći. Molim te, kao, znaš, evo, ja imam još, ove, i onda su počeo opet tako da me sreću, da ovdje, ono, i rekao, hajde napravim neku manju grupu, negde u nekom prostoru, ovo, ono, što kaže, ono, sa strane novac da, da kapne, eto, dok nešto se ne snađem, opet kad gledaš 40 članarina, nije malo. Tako je. Ove, sad dva, tri dnevno, ne oduzima mi vreme, opet imaš nešto, ove, i to je početak fitness kluba 8. Da. Otišao smo u jedan prostor koji je tek se izgradio, napravili smo dogovor, nisam mogao početi sam, nisam imao nikakav novac za početak, imao sam neke partnere i kad je ovaj, krenulo, ajde da napravim klub, pošto nekako sam, ja sam ti by the book, znaš, ako ću da radim, radim ga kako treba. I osnovao sam klub, krenuo je ovaj, 2004. godine, evo ulazim u 20. godinu postojanja. Živio. Da. Jako sam ponosan na to. Mislim, kad kažeš 20 godina nije malo. Naš 20 godina je veliki period i mnogo toga smo prošli tamo kroz taj klub i mnogo je ljudi prošlo i prolazi i dolazi i ostalo je i svašta nešto se događa tamo. Tako da, eto, 2004. sam osnovao, napravio, organizovao klub i krenuo sam sa radom. Šta je inicijalno bila ponuda tvog kluba? Znači, šta je ono što si ti, pretpostavljam, to je bilo taj neki grupni vid vežbanja, ali tako? Da, da, da. Pa eto, interesantno je, ja kad sam došao u Millennium, tada ja sam jedan od ljudi koji je doneo vrste fitnessa, nije bio, znaš, u vrstu se znao sam aerobik. Idem na aerobik. To je to bilo. A ja ono kao, idemo kick, ajmo neki mix, idemo neki ovaj, neki onaj aerobik. Znaš, ono, da. U to vreme ovaj, dance aerobik, svašta nešto je tek počinjalo, znaš, to su 2000. godine, da, i sam znaš kako je to sve krenulo, ovaj, i što se tiče tog, samo sam preneo kod mene, znaš, e sad, moj klub, moja pravila, ja radim šta hoću. Taj neki, ništa lepše od toga. Da, da, e sad, ono što ja volim kad zavise stvari od mene, znaš, onda mi niko nije kriv, nema, ja nikad ne tražim izgovore, ja onaj mi ovo, onaj mi ono, ti si to uradio, znaš ono, pogrešiš, ustaneš, očistiš se, je, naučiš dalje. Lekciju, idemo dalje, znaš, tako ja vidim, znaš, nemam pojma, nije, ljudi možda budu pametniji pa izbjegnu neke, ja nisam, ja sam sve morao da padne, da, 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 hard, ali bukvalno hard way. I, ovaj, i prvobitna ponuda je bila valjda, ako se dobro sećam, pilates, kick aerobik, low aerobik, tad si mora da ga odvojiš, jer su ljudi plašili nekog high intenziteta, svašće će da im bude, znaš kako, i dan danas se boje neke gluposti, i o tome ćemo pričati, nadam se. Tako da, eto, bilo je tri vrste aerobika, skromnih par sati dnevno, i polako, ja i kolega, i drmaj. I onda polako to raslo, dodamo još ovo, izbacimo ono, i tako, tako, znaš ono, 2004. 5. 6. Tu smo, evo onda sam morao da otvaram termine dodatne za kick, recimo, je bio strašno popularan. Još uvijek je on onako korektan. Sad je on evoluirao. Sve to, sad više nije kick aerobik. Sad je, kako se zove, znaš, kod vas je body combat, kod vas u Les Millsu. Ovamo je sad, ne znam šta, svašta, ljudi ga nazivaju... Uglavnom inspirisano na borilačkim veštinama. Jest. Pustiš dobru muziku, imaš koreograficu, neko sad i ne pravi više koreografije, tako da, kažem ti, u ono vreme je bio kick aerobik, jedan jedini, ja sam ga tako znao. Da. Kasnije je malo došao Les Mills, ono kad smo mi počeli. Ti ćeš mi sad reći, ja ni ne znam kad je Les Mills. Generalno. Dobro, Les Mills je, Les Mills je 56. Evo, iskreno, osnovan, ja sam čuo kad si ti kod mene, kad sam te pozvao i pre toga sam, ubacili smo... Dance aerobik je bio, ali ga nismo zvali tako, moram ti kažem sad kako, nešto. I onda igrom slučaja, ja sam, ako se sećaš onaj PX90, kako se zvali? Naravno, ja sam trebao iz Amerike da dobijem njegove diskove. Žena jedna je došla, imala je kompaniju tamo, vamo stalno putovala i obećala mi neke diskove toga i još neke diskova. I donela mi je greškom
nešto što se tad, što ja nisam u životu čuo, zvao se Zumba. Da, imam disko original, znači imam i datum, znači kad smo doneli. I ja pustim je ovako, uopšte nije loše. Vrlo je jednostavno, pošto dance, taj latino aerobik, ovo, ono, to su vodili, ako se sećaš, bivši plesači ovo. Da, da. I onda ono, kako ti nije jasno, ljudi polome noge, znaš, ono, nije tako jednostavno da... A ovo je bilo, da jednostavno, nije jednostavno. Nije jednostavno, znaš, ne možeš ti nekog ko nema tu percepciju motoričku, znaš i sam, da pola grupi će da ti krene na ovu stranu, jedan krene na drugu stranu, kraj. Doviđenja, znaš, i odmah ti ruši koncepciju svega, ali i on je važan član kao i svi ostali. Naravno. Zumba je bila fenomenalno jednostavna. Četiri pokreta u ovome, četiri pokreta dodaš u osam. Znaš, četiri, da. Četiri, osam, tri zvojki. Ovako, onako. I ja zovem moje trenere i rekao, vidite ovo, ovo mi je ni super. I sada već čujeno Jecu, Jeca, koja je sad bog otac Zumbe, rekao, ajde ti si za ovo stvorena, rekao, ajde da to napravim. Međutim, svi smo vodili te neke, ja sam vodio Zumbu. Ono, prilično sam bio korektno dobar, tako da smo ubacili Zumbu kao ali nismo smeli da zovemo Zumba, jer ja opet poštujem pravila. Tako je, licence. Nismo licencirali, nije postojalo licencirali. Niko nije, sad kao, ispada ja sam prvi krenuo Zumbu. Sigurno sam među prvima smo radili Zumbu. Zvali smo latino aerobik iz poštovanja prema licenciji. Kao što kod mene u klubu imaš ponudu crossfita, ja sam licencirani trener, ali nisam platio licencu crossfitu da mogu da ga nazovem crossfit klub. Ovo, ja imam pravo da vodim crossfit, ali nemam pravo da ga reklamiram. Tako i radim. Nikad kod mene nisi video na kod mene trenate crossfit. Imaš na rasporedu, da. Poštujem pravila. Ja nisam to znao da to baš tako funkcioniše. Ja sam mislio da je to uslovno, uzročno, posledično. Znači moraš imati licencu, moraš biti licencirani trener i onda ga možeš voditi. Da, da. Ne možeš da imaš crossfit klub ukoliko nemaš licencirani trener. Da. Možeš da vodiš crossfit. Dobro. Ali nemoj da talasaš ako nisi platio licencu. U principu ne bi smeo ni da ga vodiš, jel tako? Jasno, ok. To je opet neka druga tema, ali mislim, sad je 4.500 dolara godišnje, znaš, za Srbiju je to može možda 2-3 kluba da plati i to možda Beograd i Novi Sad, ne znam da leko može. Ja sam se negde onosio mišlju da je, jedno kad sam izračunao da članine moraju da odu, znaš i sam, kad uračunaš licencu plus ovo plus ono, ne mogu novčano, ne fizički, ne mogu da iznesem, znaš. Da. Dobro, a sad, znaš šta mene zanima, odakle, kako se sad iz Zumbe u crossfit, kako se pojavio crossfit u tvojoj karijeri, fitness karijeri? Ej, to je vrlo interesantno, znaš, mi sad u crossfitu, kao i u fitnessu, ja vodim trening od, znaš, ja sam trener toliko i toliko, svi su 20 godina, 50 godina u klubu, znaš, da. Ne vezimo 25 godina, ali 30 godina vodi fitness, znaš. I nemoj me ništa protiv, 2 godine da vodiš, kvalitet je u pitanju, ti možeš 15 godina budeš glup, niko ti to ne osporava, mislim, razumeš, to nije merilo toga da ti dobro vodiš, kad smo kod toga, znači, u crossfitu, pogotovo u crossfitu, znači, ti je ono, majstorski, ja sam crossfit počeo 2000, ne znam koja, rođače, lažeš bre, razumeš, ja ću ti kažem da lažeš, ja znam kako je počeo, moj klub je jedan od 3 kluba u Srbiji koji su prvi počeli, nismo mi prvi počeli, jedan od 3 kluba koji je ono, među prvima, da, ali smo stvarno među prvima, u Nišu, u Beogradu i u Vršcu, i to se vrlo jednostavno može se proveri, mislim, Sreten je počeo crossfit u Srbiji, on je prvi napravio takmičenja. Ja sam 2011. godine testirao crossfit da vidim i bilo je ono tipa, gde si ti ceo moj život? To je bilo sasvim meni logičan prilaz. Nije sa Zumbe na crossfit. Ja sam čak i u Milenijumu, da ne veruješ, u jednom momentu bio kažnjen na platu zato što sam izvodio ljudi iz teretane i pravio sam im kružne treninge u sali,
uzmemo bučice, uzmemo šipke i izađemo i radimo intervalne treninge. Da. Zato što sam ja tako od nekih vrlo pametnih ljudi naučio i meni je bilo logično taj neki, ako ćeš da spremiš ljude na neke stvari, radi, znaš, teretana je super, ja ne osporavam teretanu, ali ja teretanu bi koristio samo u određenim slučajima. Naravno. Znaš, možemo sad idem u raspravu, ovo, sad će ovi da me zapale tamo kad budem. Ali ne osporavam, odlično, ide u teretanu. Znači, nemam ništa. Ako ti prije taj vid vežbe. Brate, radi što hoćeš. Znaš, ne meni skače po glavi da mi objašnjaš kako je samo to dobro. I tada sam bio, kažem, šta su mi kupili 150.000 maraka u ono vreme, tehno džimove sprave, da ti izbacuješ ljude iz teretane. Jedan od razloga iz mog otkaza je bio, nije baš zbog toga, ali, znaš, šta sad ti glumiš tu, razumeš? Ja bih tu, znači, uvek je taj management u fitnessu bio na vrlo visokom nivou. I ti si primetio. Onako, što se kaže, otvoreni su za nove. A pa ja mogu ti objašnjavam, možda pričamo na tu temu, znaš, ti si majstor menadžmenta, ja nisam, znaš, ja sam trener, znaš, i meni je menadžment možda u nekom trećem, ono, ali sam ja odobro da budem jako dobar trener, što god mogu da budem bolji. Ne. Da li sam najbolji, dobar, to nije na meni da sudim. Ali ja se trudim da budem dobar trener. I na osnovu toga meni ide menadžment, zato što ljudi hoće doći. Imaš dobar proizvod. Jeste, imam dobar proizvod i ne moram toliko da se bavim menadžmentom. Stvari, moraš. Mislim, moraš uvek, da. Da se ne lažemo. Svaki put kad sam se bavio menadžmentom, imao sam mnogo bolje ali da se vratim tom. I 2006. godine ja sam tražeći, 2006. ili 2007. da te ne slažem, mogu da pogledam i da proverim tačno. Sad si me uhvatio nespremnog sa godinama, znaš, da ne bude sad, ja sam, vidiš, nek bude i osma. Da. Znači, nije važno. Spremajući moje fudbalere, američki fudbal, za ono, mi smo trenirali na sličan način, ne zato što je taj crossfit, zašto sam naš, nego zašto se, tako su se spremali fudbaleri, da kažem, kad kažem fudbaleri, misli ću na ove američki fudbal. Da. I mi smo kod mene u sali radili pripreme s internalnim treninzima, ovamo namo, i trebala mi metodika turskog ustajanja. Dobre. Ja sam ga znao, ali mi je falilo... No, ono se, jest. Falio mi je prilaz u određenim momentima, nisam znao iz ovoga da li se okreće stopalo ovako, onako, ajde da budem što precizniji. I tražeći, kucajući Turkish Get Up, metodika, ovo, ono, izašlo mi je CrossFit. Sajt. On postoji od 2001. godine. Slagaću, prva, druga. I oni su odmah izbacivali svoje treninge. Izašlo je, i ja sad gledam, ja sam mislio da je to neki fitness klub. I razmišljam, gledaj kako ima dobre treninge. Znaš, uopšte nije isto kao ono što sam do sad radio. Ima metodiku i ono ti objasni zašto radiš. Cilj ovog treninga je, ako radimo dumbbell snatch, trzaje, radiš ovo, držiš tempo ovakav i zato što ovo, ono, znaš, i radi se na toliko, da li ćeš na vreme, ako nećeš na vreme, radiš na ponavljanja, ovamo na... I ja sam tu sad onako kuckao treninge, nisam se zadubljivo, stvarno sam mislio da je klub. I to je meni tako ostalo. I jednom prilikom izađe mi slučajno reklama 2011. godine What is CrossFit na YouTube-u. Ja pustim, onako, znam šta je, čuo sam za klub. I onako, zapanjeno, kucajte What is CrossFit, vidjet ćete, mislim, ostao sam bez daha, ono. Znaš kad te... Kad je ono, to je to. Za mene je to. Odmah sam poslao na par mesta u sali, vidio ovo, ajde da testiramo. I onda smo počeli da testiramo crossfit, bio sam i dalje u zumbu. Razni proizvodi imaju razne potrošače. Naravno. Znaš, ti kad uzmeš, što bi ja odbacio grupu od 60 žena, zato što više ne verujem u nešto. Nije da ne verujem, nego to je više, znaš, to meni se više nije interesantno. Samo moram to raditi, mislim. Ali sam stremio ka tom funkcionalnom fitnessu više nego ka grupnom fitnessu koji je meni osnova svega i vratit ću se na Ninu, na ono, moraš da budeš dobar trener grupnog fitnessa da bi, jako je važno. A ti ne možeš da zamisliš koliko je važno da prođeš taj neki period. Onaj PT sad, ovaj, onaj, to je super.
super, svaka čast. I ljudi, ali nemaš iskustvo kad 20 ljudi radi različito, a ti si pokazao jedno i onda si u panici, ono šta se ovo događa. Kako jer... ovo sada rešim? Da, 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 eto, to, bukvalno, i misliš da te neko zeza, ono, par put mislim da skrivam kamera. Onda, onda zaustavim sve i kažem, ok, ajmo sad vežbu koju sam ja pokazao. O, i dan danas se smeju tome, da šta. Jer možemo da radimo ono što sam ja pokazao, ako ikako moguće. Tako da je CrossFit došao, mi smo ga testirali, testirao sam, e onda sam jedno par meseci pokušavao da nađem negativne strane CrossFita, znači ono da vidim ko je protivnik CrossFita ovon i šta je tu, znaš, ovaj, šta je tu loše, šta, jer sve ima svoje loše i dobre strane. Nemoguće da, ne mora da ima loše, ali da ima samo jednu, znaš. Nemoguće, tako. Da, da. Ove, znaš, hoćeš da mi kažeš da, da je Zumba nema loše strane, da Body Combat nema loše, ima. Nisu značajne, ali ne loše strane, ali nećeš spremiti košarkaša body combatu. A možda mu pomogneš u motorici, recimo da mu malo razbiješ motoričke stereotipe. Šta mu fali malo da se prostorno kreće drugačije. Da proba ruke, da proba ruke i noge, da, da. Znaš, da proba da veže ruke i noge. Kažem, ali nećeš ga spremiti dobro. Isto crossfitom nećeš spremiti nijednog sportistu kako treba. Ali za off-season, za neke stvari, fenomenalno. Da. Ovej, i onda sam shvatio da uglavnom klasični bodybuilderi nikako ne vole crossfit. Ove, i to se sad promenilo. Inače, sad se to meni. Sad imaš funkcionalni bodybuilding. Ispravim ako grešim. Nisam čuo iskreno. Eto, i ja sam. Mislim, nisam u tom svetu. I... Sad se čisti malo, znaš, ono, ljudi traže, znaš, ne postoji crno-belo-žuto. Ima u određenim segmentima, znaš, ali sve je sipkasto, znaš, sve je pomešano. I ako si pametan da prepoznaješ boje na taj način, nemaš nikakav problem. Ne. Znaš, i tako da, eto, da ne odem u teme, ovaj, CrossFit, i dalje sam imao, Jeca je kasnije otvorila svoj klub i ona je, sad, i ona je uzela i dalje, ona je majstor tog grupnog fitnessa i to, ona je jedna nevjerovatna energija, jedna od najboljih osoba koja ja poznajem. Ove, ali svaki dobar trener ima svoj put. Znaš, tako da je ona odlučila da ide na svojim putem. Znaš, nikakav problem nemamo, da, ja, mislim, ono, super smo. Ali ona, i kako je ona otišla i napravila svoj klub, ja sam Zumbu izbacio, recimo, aerobne programe, aerobike tipa ovo, ono sam počeo da svodim na minimum i onda sam odlučio da imam svoj identitet u nekom drugom smeru. Što je ono najvažnije kod trenera, kod klubova, kod svega, da imaš identitet. Koji je potpis. Da, potpis. Evoluiraš, ne može, mislim, možete ti odmah da znaš šta hoćeš, ja nisam znao, u ono vrijeme bre nismo znali da je levo, 90-ih. Imao si tri knjige od pre 40 godina. Razumeš? Kad mi neko donese Human Kinetics knjigu, ono, kao, znači, on mi je najvažnija ličnost godine, ono, znaš, da pročitam o razvoju nečega. VIP. Da, znaš. I to na engleskom. Sva literaturu koja si novu, koja je nešto radila, ti si dobio sa strane. Znaš, retko kad je neko mogo da prevede, sad je to sve mnogo lakše. Sad je mnogo, mnogo lakše. Znaš, da budeš. Sad su resursi za učenje bukvalno dostupni, ono, samo google.com i vozi miško. Da. Sad je možda imaš i overload je. Znaš, i opet je to druga tema, ajde da ne skrenemo. Znaš, sad na internetu imaš previše. Ne znaš šta je upravo ovo što je. Upravo tako. Znaš, treba ti neko da ti usmeri šta da gledaš i to je to. Znaš, ali to ti je onaj, znaš, danas na internetu, ajde da završi s tim pa da se vratimo. Interesantno je danas možda budeš na internetu, znači na društvenim mrežama, bilo ko, znači nema veze šta si u realnom životu. I da se predstaviš kao najveći, najbolji, najveći guru na svetu. Apsolutno. I ti od svega toga odabriš i da budeš glup. Znaš, to je nevjerovatno. Znaš, rijetko ko uspe, čak i tako. Znaš, posle određe vremena se provali, znaš, da je ko je šarlatan i ko je, znaš, ovo. Ali to je bitka
dobro, vidi. To je tema o kojoj sam ja često počinjao sa kolegama našim, jer šta je nama svojstveno? Nama je svojstveno da idemo okolo i da pljujemo drugi. Zašto? Vidi ga onaj bre internet, vidi ga šta radi sa onim, vidi on nema pojma. Prijatelju, on dok ti sada pričaš loše o njemu, uzima svoje vriće na znanju bravo, koje bravo. Nema. E, to. A ti na znanju koje imaš, sediš i pričaš o njemu za koga smatraš da je totalno nebitno. Pa čekaj, ko je ovde lud? On ili ti? Upravo to. I to je mislim, stvarno pokušavam našim kolegama, ja, kako kažem kolegama, ja sam difovac, bez obzira što sam ušao u management, da objasnim da je znanje o treningu jedna stvar i da je to must have, ali da gledaju primere ljudi koji nemaju znanje o treningu, a zarađuju pare, dok vi nosite tacnu, jer šta radi dobar difovac, on radi u kafiću preko leta, nosi tacnu, što kaže, ovaj može da povuče više tura odjednom. Da. Svake pameti. Ekstra, znači bravo, znači potpuni pogodak. I to je, to je onako bolna tema. Shvatio sam odavno, znaš da moraš, ja bi najradije ugasio ove mreže i radio kao trener. Ne ide. Ne postojiš više. Znači ako te nema na mrežama, ne postojiš. Ja sam u jednom momentu potražio pomoć marketing menadžera, devojka fenomenalna Marijana, koja je sad je postao neka vrlo velika faca svude na RTS-u, nisam znao da si je tako dobar menadžer. Mislim, još uvek je imam, ali sad mi već toliko imam više posla da ne mogu da kad ti se razumeš, ali kad dobijem poruku Milane, content, hoću da proburazim oko sebi, zašto jadna nemaš čime da radi, a ja ne izlazim iz sale, znaš, aj treba pošljem slike, tekstove, i onda ona to, znaš kako ide, tri puta nedeljno ovako ćemo ovo, ono, znaš, to je umetnost, vladati mrežama je umetnost. Tako je. I treba, ali nismo svi profesija. Za sve. Profesija. Da. Znaš, to što sam ja trener, majstor, a ne umem na mrežama, to mi ne opravdava ništa. Znaš, tako. Moraš da u današnje vreme moraš da budeš pametan i potompit. Makar da se edukuješ, bar nešto. Pa nema, vidi, nemoguće je biti uspešan u poslu ako ne radiš na razvoju ličnog brenda. Prosto, ona neka vremena kad si ti bio trener vrhunskog kvaliteta, pa te traže ovaj klub, to je prošlo vreme. Danas, evo ti si rekao, znanje je dostupno na svakom koraku. Što se kaže www, pa ko ne nauči, nek mu je Bog u pomoći. I zahvaljujući svemu tome, kvalitet rada se podigao. Ali kako ti sada da znaš da je neko dobar ako on neće da pokaže svoje znanje? Da. A pokazati znanje nikad lakše. I to je recimo jedna od najčešćih grešaka u fitnessu. Mi svi reklamiramo članarine, popuste, u stvari ja ne, ali to je ono što viđam, umesto da koriste ono čega najviše imaju, to je znanje. A znanje je u našoj industriji najbolji marketing. Jer moraš ljude uveriti da znaš, moraju steći poverenje. Ko ljudima može da garantuje da ja znam svoj posao? Ne može niko. On će to vidjeti tek ako počne da radi sa mnom. Ali on meni veruje zašto ja non stop iskačem po Instagramu i trbunjam nešto o svemu tome. Znači, to je ta priča. E sad, ne možeš ti da traješ ako nemaš znanja. To je suština. Ali da bi neko došao i rekao, ej, Milane, ja hoću da treniram kod tebe crossfit ili šta god, ljudi moraju da znaju da ti to nudiš. Znači, prijatelju moj, telefon, ruke, snimaj se, pričaj, koliko god ti je to ružno, vremenom ćeš postati bolji, vremenom ćeš pametnije stvari pričati, jer iz procesa se uči, ne iz nerada. Upravo tako. Ja iz tog poštovanja prema tim nekim licencama i svega, znaš, našao sam zaobilazni način da se reklamiram recimo za CrossFit, a da ga direktno, mislim, ti kod mene, evo ti idi na bilo gde, nikad nećeš vidjeti da piše CrossFit. Ali svi znaju. Ti kad kažeš CrossFit ili nešto ono, veći deo ljudi će se setiti mene
nemoguće da me se nesete. Mislim, ove mlađe, malo generacije, ajde, sad su ušli, pa znaš, ko je Čelević, stava će sad ovo, ono, ali vremenom će saznati i oni, znaš. Ne zato što, nego zato što ja obožavam, ja volim, ja sam u toj temi, kako kažem, volim da sam tu. Takmičenjima. Znaš, ja sam otišao na ta takmičenja, prvo, ja uživam u tome, ispostavilo se da mi ide dobro, i samim tim sam sebe reklamirao kroz to. Znaš, i bavio se tim. I prvo sam mislio, znaš, lična satisfakcija, da budem iskren, izvršno zbog sebe. Znaš. E onda malo to promovišem, okačim ovamo namo, ja u sali malo više ljudi. Hoće to. E vidio sam ono, e bi mogo ja ovo ono. E vidio sam, e ovamo si bio, znaš. Ne. Ajmo. Znaš. E onda, pa ti uđe neki sponzorčić, pa uspeš ovako, eto, ja sam, imao sam čas da budem 2-3 godine u Ribokom timu, oni su baš, kao kažem, dosta pomogli oko toga svega, i opet nađeš način, znaš, i opet moraš da se reklamiraš, opet moraš da nešto uradiš po tom pitanju, znaš, to što si ti dobar, ništa to ne vredi, ako to neko drugi ne zna, a ti si preplavljen drugima koji konstantno su vredniji od tebe samo u tom kačenju, znaš, u besomučnom snimanju, slikanju i pričanju gluposti, ali on tebe ne može da nađe od njega, a njega je naš. Njega je naš. Ja sam negde pokušao da nađem sredinu, znaš, da ne uživam baš mnogo u tome, ali sam svestan da treba, pa eto koliko, znaš, radim potrebni minimum. Da. Ja volim, kako kažem, volim da, evo, volim da pričam, znaš, sve te neke stvari tog tipa, znaš, ali da sam konstantno, to mi smeta, znaš, ne mogu. Evo, gledaj, logično. Ako se ja svaki dan snimam i kačem, a ja ne mogu da stignem, jel ti to govori nešto? Ja ne znam kako oni stižu. Kad stignu snime nešto. Ja batu ne mogu dignem glavu u onoj sali. I kao, ajmo da uradimo neki kont. Onda nedelja, ne znam koje vreme, slikamo, snimamo, ja više, bre, ne znam gde udaram. Znaš, nemam ni energije više za to, a tu trebaš da budeš ono. Tako je. Znaš, idemo. Ja sad tu treba se foliram kako sam sad pun energije, a ono, stoji ovako. Ajmo snimamo to. Idemo dva puta ovo, idemo dva puta ono. I ovaj... Vidi, ja te razumem, ali ne mogu se složiti sa tim. To sam imao, da, to sam imao i sa mojim jednim klijentom, baš skoro kreativnu diskusiju na tu temu. I kaže, ali ja imam previše posla, ok? Ti radiš previše, nemaš previše posla. Da, da. I ti radiš od ujutru do uveče. E sad, ako hoćeš da se popneš na sledeći nivo, ti moraš skalirati svoj posao. Ti si trenutno dobar u prodaji, to znači klijenti ulaze u tvoj klub, ti im prodaš personalni trening, oni idu kod drugog trenera, tvog kolege i tako dalje, ima vas. Međutim, ako hoćeš da rasteš i da ti izađeš iz trenerskog posla, što ti je cilj, moraš imati više trenera, svaki od tih trenera mora imati dovoljan broj klijenata, da bude njemu ok i da bude tebi ok, jer to je na kraju krajeva model outsourcinga. Da bi se sve to desilo, ti moraš biti, pored toga što si sada dobar u prodaji, moraš biti brutalan u marketingu, jer moraš privući toliku količinu ljudi na svoje ime koje ćeš kasnije delegirati. I ono što ja uvek kažem, ako radiš 7 dana, držiš 7 dana treninge, najčešće, ajde kažem 6, većina ljudi nedeljom ne radi, radi 5 dana treninge, 1 dan radi na marketingu. I u startu ćeš taj jedan dan izgubiti x eura tog dana koje bi zaradio, ali dugoročno ćeš generisati prihode na drugačiji način koji će ti dati neku novu slobodu. I zato kažem, kad kažem ljudi, taj neki minimum triput, nema dva put nedeljno. Znači, prosto moraš ljude hraniti informacijama, jer ti nikad ne znaš ko čita i gleda ono što ti pišeš, objavljuješ, snimaš i tako dalje. Tako da, eto, tu ću možda i tebi dati sugestiju. Ja sam nešto naučio. Ja volim da, znaš, imam gard prema tome, jer ja volim da svako radi svoj posao. A u današnje vreme,
treneri, ja ne znam šta očekuju više od nas. Znaš, mislim, krenemo od toga da psihijatar, psiholog, nutricionista, ako bi mogao da mi pokažeš da, znaš, da, ovaj, kako da skuvam nešto, da ti spremim kuću, da mi otreniraš, znaš, ono, i da mi prošteš psa, znaš, i da gošiš. Pa, jeste, to je realnost, ali ajde sad da se okrenemo. Ako radimo s ljudima, da, pa moraš biti i psiholog i pedagog. Jeste, jeste, to jeste. Znači, to jeste. Tu, e sad, mi smo sami krivi što smo od sebe napravili svaštare. Da. Da. Ovaj, meni lično smeta kad mi kažu ja sam trener, ali radim plan ishrane. Čekaj, kako ti radiš plan ishrane, druže? Da. Pa nutricionizam, nutristika, to je ozbiljna stvar. Vrlo. Znači, ljudi završavaju da, škole, da, uče to godinama. Ono, meni je to tolika oblast da ja čak ne bi se ni usudio, ajde, okej, okay, sa sobom radim šta radim, ali da ja neće zdravlje uzmem kroz ishranu, jer ishrana je osnova svega. Da. I onda neki naš kolega koji je pročitao jednu knjigu, završio neki kurs, sebe zove stručnjakom za nutriciju ishranu. Ili tako? Bože. Tu treba budiš i hrabar. Mislim, to je ozbiljna stvar. Lud. Lud, jeste, da, budala. Mislim, to je taj, vraćamo se na ono budala. Da. Da. Znaš, mislim, ne kažem ja da ti neki su stvarno, znaš, ali ne moš, brate, sve. Znaš, pusti ljudima koji rade to, da rade to, znaš, da rade ovi. Ja ću da dođem, znaš kako ide? Dođe od trenera pet puta kod mene, šta da jedem? Si lud? Otkud ja znam šta da jedeš? Znaš, pa dobro, a šta da pijem? Ja, idemo iz početka, ali svaki put, znaš. Posle tri puta digo tek, idemo, šta ću da pijem, suplementacija, šta, znaš. Ajmo prvo da se stabilizuješ, idemo, procesi, znači sve u procesu. I druga stvar je što ljudi padaju na te fore. Ljudi vam prodaju šablone, vi ne razumete. Znaš, prodaju vam šablone. Kupio si ovaj, ali dobro, ti ga platiš 15 evra, neki program, ishrane, 15 evra program. Pa šta hoćeš za te pare? Mislim, šta si platio, to ćeš i dobiti. Mislim, kontado jeftinije je bilo da otišao na Google, ono, plan ishrane, ali vrlo verovatno je platio to što je neko downloadao. Da, da, da. Ajde da se razumemo. Ljudi su postali jako mekani. Znaš, nesigurni. Ajmo, evo sad, bilo koga da nađemo na ulici, da mu damo, uglavnom su neke 55 pitanja testuju, ne znam što, uvek imaju 55, ne znam si primetio, ali oko 55 pitanja imaju. Svi ti testuju koje polažeš za licence, ovamo nam, interesantno, ne znam zašto, pet, još, što ni 52. Znaš, ali evo, polagao sam 3-4 licence koje sam polagao, 55 pitanja je bilo. Ove, od 55 pitanja, 53 bi svi odgovorili tačno šta treba jesti i šta ne treba jesti. Znaš, ali su, znaš, ali ne, ti sad meni kažeš tačno, nećeš, prijatelj, ako se do sad nisi pridržavao, nećeš ni sad. Tako je. Znaš, izbaci sranje, izbaci ovo, izbaci ono, ajmo za početak, znaš, nemoj da popiješ 2 litre Coca-Cola dnevno. E, ali navikao sam, znaš, odmah, znaš, mislim, po tom pitanju sam Grinč. Da. Znaš, ovaj, ej, da te pitam. Nećete se svijeti odgovor, sigurno. Znaš, tako. Jer je jednostavan, a ti tražiš da ti ja potvrdim nešto što ti, znaš, neki tako, lakši put. Tako. Nema lakši put. Imaš tako. Pravi put, koji možda je, on je jednostavan, ali nije lak. Znaš. Tako. Naspavaj se, obavezno spavaj, dobro, kvalitetno spavaj. Znaš, jedi normalno i trener minimum 3 puta nedeljno. I ti si dobar. U suštini sam sve rekao, ne to mogu da idem. Da, znaš, ali to je osnova svega. Da. Ali kad pogledaš, je tako? Šta danas ljudi? Ej, naspavat ću se kad umrem. Biće vrlo brzo. Biće vrlo, da. Da. To sam, ja dok sam radio kao trener, ista je bila ta priča. Uvek sam se uzdržavao od toga da ne pričamo o ishrani. Ali sam ljudima rekao, vidite, ja ću vam reći jednu stvar. Kad smo se mi najbolje osjećali, kad smo najbolje živeli kao deca? Ustaneš ujutru 6:30, vreme za školu, majka ti je spremila doručak, ti jedeš pre nego što kreneš u školu, onda tamo negde oko 10 imaš užinu, dođeš iz škole oko 1, kad se moji roditelji vrate s posla 2-3, tad je ručak, malo učiš, izađeš napolje, igraš se, vratiš se kući oko 8, večeraš, do 9 si u krevetu i spavaš ujutru 7. Pokušajte tako da živite opet. Da. I
ja vam nisam rekao šta treba da jedete. Ja sam samo rekao kada sam jeo i kakve sam aktivnosti imao u toku dana. Pa da. A ta igra zamenite sa treningom. I to je to. Ako se ne igrate napolju, odite i uradite neku aktivnost. Fitness, šetnja, vožnja bicikla, roleri, plivanje, no, no. Šta god. Znači, moraš imati fizičku aktivnost svakoga dana. Eto. Kraj priče. I šta, to, gasi kamer. Gasi kamer. Da idu kuć. Pa šta to više? Ja ću ti reći, na mene su se neke naše kolege naljutile na nekom seminaru, jer mene jako nervira kad se od jednostavnih stvari prave... A to ljudi što vole da komplikuju. I onda, ne znam, pa ovo, pa ono. Ja kažem, čekajte bre, jebate, ja sam radio kao personalni trener 12, 13 godina. Izgradio sam nešto, pričam o materijalnom, što je malo trenera, pritom smatram da nisam najbolji trener bio. Ja sam samo bio dobar prodavac i dobar psiholog, zato sam i sada u biznisu zbog toga. I ono što sam ja shvatio u fitnessu, u tom našem rekreativnom sportu, šta je važno, motiviše čoveka da dolazi redovno, kad kažem redovno, bar 3 puta nedeljno sa tobom i još 2 puta sam da šeta i nemoj ga povrediti. Da. Znači, neka dolazi redovno i kraj priče. I onda su oni skočili, ti omalovažavaš struku. Koju bre struku, prijatelju, pa nije ovo profesionalni sport. Ja sam bio profesionalni sport i znam kako se trenira. Ovo što oni treba da rade, nemoj ga povrediti. I ako ti bude dolazio godinu dana, 3 puta nedeljno i trenirao usmereno, vi ste pobedili. Da. U većini slučajeva se to ne desi. To je to. I sad možemo mi da filozofiramo o ovom treningu, o onom treningu, o metabolizmu, o ne znam, izvorima energije. Samo neka trenira redovno. A pritom ga to ni ne zanima. A između ostalog. Znaš, njega zanima da on, da se osjeća dobro zbog treninga, i što ti kažeš, bilo bi dobro kad bi mogo da hoda, da se sagne svaki put i sve to. Znači, nemoj da ga povrediš. Tako je. I to je to. Znači, znaš, nekad, ja razumijem i s ove strane, znaš, mi toliko učimo, bar ja svaki dan volim da nešto novo vidim, da posećujem svuda, idem, putujem, gledam, znači baš mnogo. I to je jako važno za svakog trenera. Ove, i sad, znaš, i na kraju se svede sve na i dalje, znaš, mada opet, imam sreće, bavim se i profesionalnim sportistima i sve, pa tako da za njih je opet neka drugačija priča. U stvari, najvažnije je da znaš sa kim radiš. Ko je ispred tebe i šta je njegova potreba. Za bukvalno svakog je različito. Slažem se. Recimo sad kad pričam o sportu, fitnessu, povredama, ne mogu da preskočim to pitanje. Da li je crossfit bezbedan? Odlično. Pa ti i ja smo to imali tu debatu još kad si bio kod mene. Znam, zato sam je sad pokrenuo. Da. To je večna debata. Pazi ovako. Aj sad ti dam primjer. Ja sam vodeći zumbu 2 puta povredio koleno. Nisam uspio da rasteretim, oni brzini okreta, nisam podigao petu na vreme. I pokidao. I nisam pokidao srećom, ali sam se okrenuo na punoj nozi. Znaš, boga mi, 3 nedelje nisam mogao da savijem nogu. I posle nekog kruga, znaš, ko je pogrešio? Pa ja, nisam. Ali u toj brzini i trenutku nepažnje, ja sam napravio grešku. Sve zavisi od programa i od trenera. Nema veze crossfit. Bilo šta. Bilo koji program. Razumiješ? Druga stvar. Opet je važno da shvate ljudi da oni crossfit vide kao 1800 ponavljanja nečega i 2000 ovoga. I ako ne ležiš mrtav, mada ja volim da se umorim, nije to. Ma kakvi. Niste dali šansu da upoznate crossfit. Evo ja sad od 2011. da kažeš, 2012. sam ozbiljno krenuo sa time, odmah za godinu, dve sam uzeo licencu, nije bilo stvar da novca, nije jeftina licenca i nije bilo nigde u Srbiji da se uzme. Austrija negdje je šla tako? Holandiju sam imao. Imao si Nürnberg i Holandiju, ta 2 mesta i bilo nešto u Italiji. Ja sam
kad sam skupio novac, prvo sledeće je bilo Holandija tamo. Mm-hmm. Znači, dva dana jahalja, ali ja sam jedva čekao. Poenta je u tome ko programira, to je nenormalno važno, i ko ti vodi trening. Znaš. A to je u svakoj sferi poslovanja. Ti imaš budale svuda. Naravno. Imaš u crossfitu, imaš u grupnim programima, imaš PT-eve, ove personal trenere koji su idioti, imaš fenomenalne ljude. Znaš, svega ima. Ima još jedna jako važna stvar. Rekreativno, kad se baviš nečim, sad ja kažem, ti kad dođeš kod mene sali, video bi ovo, stvarno bi video. Znaš, vidi koliko imam pravilo 250. Sad još radim možda i već 300, ali nisam siguran. No. Možeš da radiš samo ono što ti ja kažem, na način na koji ti ja kažem. Ako ne radiš, slomim ti štap u leđa, a onda mi platiš 250 dinara, kupim nov. Zato se zove 250, pravilno. I oni se, znaš, i vrlo sam ozbiljan, znaš, ja izbacim ljude s treninga. Ja sam platio, evo ti pare, da mi još nikad dođeš. Znaš, nisi platio da pogineš ovde, nego da od tebe napravi boljeg čoveka, mobilnijeg, znaš, korisnijeg za život. Da. Znaš, tako da, sve zavisi od toga ko ti vodi šta i dalje. Nekada je pod visokim intenzitetom. Znaš, ti si mi rekao jednu interesantnu, znaš, ti si pokušao da mi objasniš kako se zove vaš high intensity? Grit. Tad si došao i rekao si mi, potpuno je sigurno, grit je potpuno siguran pod visokim intenzitetom. Ništa nije sigurno pod visokim intenzitetom. Sad ćemo ti, možemo da debatujemo. Ali kad se krećeš u najvećoj mogućoj brzini, svašta možda bude. Tako je. Ne, pazi, evo ti profesionalni sportisti. Zadnja loža. Sad su prednje ukrštene još i polako sve sanirali. Ja bi profesionalni sport svrstao u jednu od najnebezbednijih aktivnosti. To ne bi. Ako nećeš da se povrediš, nemoj se baviš sportom. Tako je, to je to. Znači, to ti je prva stvar. Da. Druga stvar, profesionalni sport nosi svoje, kao što kad rudari rade, oni imaju beneficirani staž, ovo ono, to je habanje organizma. Znaš, jer ti moraš da treniraš na tom nekom intenzitetu, na visokom nivou, sa velikim volumenom svega. I ako si u kontaktnim sportovima, nek ti Bog na pomoći. Tako je. Znaš, ti možda budeš najspremniji čovjek na svetu i neko ti utrči sa strane u koleno, nagaziš u košarci, najspremniji ljudi doskoče na zglob, na stopalo drugog, izvrnu zglob, ne veze, prespremanje. Pa ko može te spremiti? Znaš, kako mogu da predvidim da ćeš da nešto, znaš. Ali ono što je moj posao jeste da ti prilikom nekontaktne promene pravca, kočenja, bilo čega, ako se to dogodi, onda sam ja kriv. Šta me zanima, da li na tom usavršavanju za crossfit trenera ili kako već standard zvaničan naziv, da li rade sa ljudima na toj metodici, na tom da razumeju kako taj trening treba da izgleda, kako treba taj put pripremni da izgleda za jednog crossfit rekreativca? Znaš kako dobiješ? Znači, ti sad hoćeš da se licenciraš. Dobro. Ti ćeš ići tamo tri dana, tri dana, gde god. I oni tebi pošalju knjigu. I pre ti toga. Si, da, i ti si u obavezi da to iščitaš. Znači, da budeš spreman za to. Naravno. I da poznaješ, i tamo će ti biti preporuke za, to što bi se reklo, funkcionalno kretanje. Mhm. Za vežbe koje će biti tamo, za nešto da imaš pojem o tom. I tamo ćeš raditi na osnovama, oni sad tamo pričaju, idemo o programiranju, o ovom, o onom, sediš, to su od ujutru do uveče. Ali ti ne možeš za tri dana da naučiš. Naravno. Znaš, sve. Zato imaš nivoe, zato imaš dodatne edukacije, zato imaš dodatno sve. I ti za taj level one dobiješ osnovno znanje s kojim možeš da počneš. Ali moje mišljenje je da bi tu moglo još to što da se doda. Ali ako si samo normalan, neće biti problema. Oni ti sve sažvaću. Vrlo je, znaš,
ne radi ovo, ne radi ovo, ne radi ovo. Ako je ovako, ovako, ovako. Jednostavno je. Znaš, ne meri, ja znam, tako pročitam programe od nekih klubova, ono, pa ne mogu da nađem smisao. Otprilike uzmo kilu, 200 grama ovoga. Lega pa malo. E, i uve crku, vidi kako je crku. Znaš, treba da se umore, treba da imaš intenzitet, ne treba stalno. I moraš posle toga mnogo da radiš. Dalje. Znači, postoje, oni su ti dali pregršt svega dalje. Samo je na tebi koliko hoćeš da napreduješ. Znači, ja sam položio dalje programiranje, gimnastiku, weightlifting, imam, znaš, posebne licence za sve to. I mnogo mi znači. Pa sam ovde pre ne znam koliko godina, ne pamtim godine, izvini, znaš, mrzi me da se baću. Otišao sam 7 dana u Niš, radio sam sa tadašnjim ili bivšim trenerom za weightlifting, on je bio trener reprezentacije u tome. Znači, znaš, pa radiš, pa pitaš, pa odeš kod ovog, kod onog, znaš. Tako da, na tebi je da napreduješ dalje. Jasno. Znaš. A to, ja kod nam isto, mislim, nisam nikad ulazio duboko u crossfit, trenirao sam atletiku i bilo mi je dosta ekstremnih izazova, ali sam kontao da jedan veliki sistem ne može da pusti čoveka na ulicu bez nekog znanja i sad šta ćeš ti to raditi. I onda kontam da je jedan od većih problema to što ljudi koji odu tamo u želji da budu što atraktivniji na društvenim mrežama rade stvari koje možda upravo to ne predstavljaju brend na pravi način. Upravo tako. Crossfit, bilo šta. Znači, tebi je lek, ali ako ga uzmeš više, je otrov. Tako i u vežbanju isto. U bilo kojoj sferi. Znači, radi zumbu 6 sati dnevno. Mislim, ja se vezu zumbu, sam mi to propade napaviti, zašto to je diametralno različito od crossfita, od funkcionalna trenja. Tako da, znaš, sigurno sve prekomerno nije dobro. Šta je crossfit uradio? Mislim, mogu ljudi da pljuju crossfit, s neke strane su negdje u pravu, ali zbog nekih ljudi i zbog nekih stvari koje ja nisam kriv. Ja ga vodim na moj način. Znači, ne možeš da uzmeš i rafalno pucaš na sve. Ne. Znači, uzmi i kaže, evo, on je glup. On je retard što radi ovako i onako. Znači, kad se pojavio crossfit, šta je on uradio? On je uzeo i niko do tad nije standardizovao funkcionalni trening. On je napravio da sve bude merljivo, razumiješ, kako kažu oni, merljivo, ponovljivo, znaš, izvodljivo. Znači, ja imam rezultate od 2011. godine svih koji se bave kod mene u sali. Mi poredimo, ja imam dijagram, imam, znaš ti kad ja kažem, evo vidi šta si mogao 2016. Gledaj sad. Znaš, imam domaćice koje ne osporavam sad, ali kad kažeš domaćica, mislim žena koja ima 2-3 dece, ima 45-50 godina, ona je došla samo da ne bude kući. Znaš, da kod kuće, da ne bude, da ne vidi više ni decu, ni muža, ni, znaš, ništa, i nabasala na crossfit. Ona ima svoje vreme na 5 km. I nervira se što nije mogla bolje, posle određa vremena. Trčanje 5 km. I to jako dobro vreme. Diže kilaže neke koje su za nju optimalne. Znaš, ono, diže teško. Dobro, i? Kakav je tu problem? Svi treba dižu teško. Tako je. Optimalno teško. Znači, ne preteško. Znaš, ja sam najponosniji na te ljude. Pusti me takmičare, to mi je lako. Znaš, njih spremiš, oni dođu. Urade ili ne urade? Urade, ne urade. Ovo si treba ovako, onako. Oni su drugačije sad. Takmičarski crossfit je isto kao i sport. Ne. Habanje organizma. Ja ću ti kažem. Ja ne mogu da 7 dana bre nisam dobro posla. Ali ja to čekam sledeće, naravno. Ali to ti nisi normalno. To je psiha, da. To je psihijatrija, znaš. Ali ne zato što je to loše, nego ja volim to, pa tebe ne teram ja to, znaš. Naravno. Crossfit je apsolutno lek ako se primenjuje kako treba. Kako treba. Kao i svaka vrsta vežbanja. Znaš. A šta je tu problem? Ljudi posle određenog vremena dobiju neverovatno dobre rezultate. E, onda ih to povuče da probaju nešto, znaš. Meni je otišlo
četiri, pet ljudi, pošto kod mene nema, znaš, opet ono, pravilo 250. Mm. Ne volim da radim maksimale, kečeve, bilo čega, zato što smatram da ako nisi powerlifter... Snazi, tako da, je. Da, da. Ako nisi powerlifter i takmičar... Nema smisla. Šta će ti? Znaš, ti ako digneš četiri puta, ja ću tačno ti kažem koliko ti je max. Ket. Da. Četiri puta tu si siguran, trojke, eto, do trojke idemo, znaš. Jer ja, jako je jasno šta možeš i koliko možeš. I druga stvar je, koga briga šta možeš? Tako. Što je važno da digneš 250 kila mrtvo i da ostaneš tak, u tom položaju, znaš. A ja sam teo da probam. E, šta se dogodilo? Dajem ti primjer. Još ja nisam dao, ljudi su otišli i platili teretanu pored. Ne pored, nego upored. Išli su i kod mene, a tamo su radili ovo. I šta se dogodilo? Povredili su. Sva trojica ili četvorica. Povredi leđa. Šta je bilo? Ko je kriv? Ja. Evo, bili su kod njega. Ja sam posle saznao, kad ih nisam podavio. Štetiš meni, štetiš sebi. Nikom dobro nisi naučio. Učinio. Da. Nikom. A ljudi dođu u neki i onda posle određenog vremena ti ako si dobar trener, ti ćeš vremenom da ih malo naučiš, da im objasniš zašto rade. I onda misle da, znaš, da. Sad ću ja ti pokazam. Ja ti kažem. Da, to je, ne razumijem, 100 ljudi, 100 ljudi. A šta me zanima, crossfit, evo, govorimo i o zumbi, o crossfitu i tako dalje. I zumba i crossfit, iako nisu to ista kategorija, su u jednom momentu bili ekstremno popularni. Znači, ja mislim tamo neka 2016. 17. godina kada je crossfit u pitanju. Delio se na pola, ovo i ovo. Da, znači prosto kontam da su ljudi iz frižidera izlazili i vikali crossfit. Da, da, da. I sada je to malo utihnulo. Šta misliš da je razlog pada popularnosti, da nisu uspeli da održe, jer ono, ja sam pratio sva ta istraživanja, zbog čega je neki trend u fitnessu popularan i definitivno ono što je crossfit nudio ljudima kroz ispunjavanje potreba jeste potreba za takmičenjem, za pokazivanjem, pomeranjem granice i tako dalje. Crossfit je to sve nudio ljudima i zato je pretežno mlađa populacija išla na crossfit, da kažem 90% vežbača su u toj nekoj 18 do 34 godine. Jer su želeli izazov od treninga. Crossfit i danas nudi izazov, međutim, znam da je izgubio sponzorstvo sa Reebokom, desile se neke gluposti, ne znam, ja nešto sam malo ispratio, ali sve to nije moglo da utiče toliko na javnost da ljudi odjednom kažu, ali nas crossfit toliko ne zanima. Šta je po tvom mišljenju moglo da se desi da ta popularnost koja je bila nenormalna, ali bukvalno preko noći krene da... Znaš kako to da gledaš? Znači, sve ima svoju uzlaznu putanju, ti bolje znaš od mene od marketingu, i onda će da padne. Ali ne. Ono, ko je to rekao? Sve što ide gore mora da ode dole. Marx, Engels, nije važno. Znači, počeo je da opada. E, sad je u nekoj stagnaciji i sad polako dobijamo konstantu. I ja mislim da će da se vrati gore opet. Ono što je bilo, bio je boom. Od toga da je si dobio nešto sasvim drugačije. Ta bela tabla je donala ljudima taj neki ti kad napišeš svoje vreme rezultat na beloj tabli, nećeš posleći vremena, ne želiš da budeš stalno zadnji. Pa ti to motiviše da malo trenaš više. Ideš dalje, tako. To je i dobro i loše. Jer ćeš da odeš malo više nego što treba, razumiš? A nekad te jednostavno motiviše da budeš bolji. Tako da, ono što je prvo, istraživanja, ono što je interesantno, što se, ako si pratio, shvatit ćeš, bilo je ono o povredama, čuveno ona je, o crossfitu i povredama, koja je bila lažirana, pa je dobio na sudu Greg Losman, osnivač crossfitu, znači dobio je legitimno, ne postoji, nijedan čovjek sa spiska nije postojao, tuženi su i taj lik i koleđ i na koje se kao navodno održalo, nije tačno, fabrikovano. Istraživanje, da se, ne znam koliko ljudi, ne znam, lupam, od 20 od 20 se povredilo. Da. Ma bre, glupost. Totalna glupost. Notorna glupost. Pa onda imaš istraživanje. Šta je problem? Ono što ljudi ne znaju, da je Greg Losman dobio parnicu protiv njih, Coca-Cola je dobio, dobio je sve ove trovače, svetske trovače, na parnicama, pošto je bio tužen, jer govori da to ne treba da se pije, da ovo, da ono.
A ti kad te korporacije nagaziš, oni mu nameste, kao što su mu namestili one, odmah je legao na rudu za onaj Floyd 19. On je nešto izjavio, oni su ga spinovali, razbili su ga. I on znam je, da je nešto bilo na nacionalno-rasistički nešto. Da, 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 ali on je čovjek objasnio posle. A on su jednostavno prodaje kompaniju, povukao se, evo ti, sponsor je, jedno od sponzora je neko energetsko piće koje proizvodi ko? Coca-Cola. Znaš, uzeli su i rastavljaju polako, menjaju GMO. Znači, doći će ponovo na svoje. Čim se vrati neko iz originalnog crossfita ko treba da vodi to. Ne. Ja se uopšte ne bojim. Znači, nemoguće da... Znaš, sad trenutno ga šamaraju jer su ga uzeli, znaš, na zub i polako ove... Sistem ko sistem je održiv, jako je dobar, leči ljude, odgovorno tvrdim, ako ga, opet kažem, konzumiraš kako treba. Tako je. Znači, nikakav problem nemate. Ne da nemate problem. Ono, ja ću kažem, nema na čemu. Razumeš? Tako da... A sve ima svoje uspane padove. Znaš, mislim, propalo je Rimsko carstvo, pa je od toga napravljeno ovo, ono, pa je blaba, pa znaš, da ne idemo... Dobro, slažem se, ne može uvek da raste, ali ovo je baš bio ono ludački porast i ludački pad. Da, da, da. Zato što je poraslo vrlo brzo. Da. Znaš, zato je toliko je palo. Sve što je otišlo jako visoko, padne. Ali to... je, opet kažem ti, sad smo došli na jedan nivo, sad su u crossfitu trenutno sad se opet se zamenilo neko rukovodstvo, pa se sad ovo, pa se sad ono. Sad se vraćaju neki dobri, stari ljudi u crossfit koji su za crossfit, a ne za kompaniju kao novac. Ne, za novac biznes. Nije bio primaran kao, nego metodologija lečiti ljude pokretom, funkcionalnim treningom i higijenom života. Znači, kompletno higijenom života. Ja gledam, recimo, evo sad, tu je blizak i TRX. Po meni je to jedan od boljih vidova treninga. Isto je imao nenormalnu popularnost u jednom trenutku i onda samo tišina. Da. I s obzirom da sam i bio zastupnik za TRX u jednom trenutku, međutim, kod nas je to nemoguće, plagijati razvaljuju tržište. Da, da, da. Znam da je bila priča kad se prodavao TRX, kad su fondovi to kupovali, da je bio komentar da su mnogo veći brend nego što su biznis. Aha. Što znači, napravili su mnogo jako ime, proizvod im je bio kvalitetan, ali nisu znali kako taj proizvod da unovče. Ja mislim da je to problem, pretpostavljam problem i u crossfitu, da su napravili sjajan proizvod, ali da nisu znali kako taj proizvod da monetizuju i održaju. Da, da, da. S druge strane, evo, Les Mills je neko ko ima konstantno uzlaznu potanju, već 50 godina koliko postoji, a razlog tome je što oni konstantno imaju dobar proizvod, ali se trude da taj proizvod prilagode tržištu i da ga monetizuju. I mislim da će svi ti brendovi koji ulaze u fitness i dožive ekstremnu popularnost, ako ne budu gledali model Les Millsa, koji je po meni definitivno ono bog što se tiče i biznisa i treninga, završavati na isti način. Abnormalno popularno i onda abnormalan pad. Da, da. Ne pakuješ to kao dobar proizvod, ne usmeravaš ga korisniku, ne daješ dobro. Evo recimo, crossfit, kada ti završiš taj C1, kako oni to... L1. Kakvu ti podršku imaš konkretno od njih? Pa znaš šta, ti si tamo na njihovoj onaj u tom, toj bazi, dobijaš konstantno neke mailove za neke indikacije, znači nije sad da kažem da su oni kao i oro, da su se sad razbili od ne znam čega, ali te motivišu da napreduješ dalje. Znaš, i što bi rekli, koliko para, toliko muzike. Ne. Kad si afilijec, kad si platio za afilijec, to je sasvim druga priča. Znaš, onda imaš i ove seminare ovako organizovano, šalje ti se ovo, ideš ovam, ideš ovam. Znaš, kažem, jedini problem je što smo pokušali, pisali smo im da je to za nas puno, da bi u Srbiji imali 10 afilijeca, ali ako smanji cenu, makar za, na 2000. Znaš, gde su oni rekli, cena je svuda za isto. E vidiš, to je taj moment. Da, da, da. To je taj moment. Recimo, opet ću reći kada je Les Mills u pitanju, nama kompanija
postavlja cene, ali u dogovoru sa nama i u skladu sa tržištem. I ti imaš licencu, recimo, koja u Švedskoj košta 300 eura, u Srbiji košta 100 eura. Da, da. Znaš, i nisu isključivi, razumeju, recimo, to je meni kod TRX-a smetalo, ti odeš, recimo, putuješ u Vražiju mater na neki njihov tamo sastanak kongres i onda ti oni pričaju mi o Americi. Prijatelju, zajebe me Amerike, da, ja sam u Evropi, u jebenoj Srbiji, tamo gde ljudi nemaju para, ali vole da treniraju. Hajde, pomozi mi da tvoj proizvod približim, jer Amerika i Srbija nemaju veze sa životom. E to je, recimo, to je to nerazumevanje. Ok, šta je tebi bolje, da nemaš nikog ili da ljudi rade na crno, da, da, nego da spustiš cenu, ne znam, 50% u skladu sa, ne znam, bilo koji parametar ekonomski da uzmeš za tržište i kažeš, ok, to tržište će imati tu cenu, to tržište će imati tu cenu i super bre svima. Da. Razvijaš brand, ti kao klub promovišeš brand, drugi klub će reći, ok, pa ako radi Šalinački mogu i ja, nije on ništa bogatiji ili manje siromašan od mene, znaš, ali ne, to je i ti brendovi koji dolaze sa američkog tržišta, oni su toliko sjebani, da, znači, mi u Americi, prijatelju, Amerika jeste vele sila, ali Amerika nije svet. Da, da. Iako se s tim pomirite, možda ćete malo i početi da raste i se razvijete. Kažem tako da, mene baš zanimalo tvoje mišljenje, šta se tu moglo desiti, jer ja opet mislim da je to... U tranziciji. CrossFit je trenutno u tranziciji i to je marketing. CrossFit metodologija nema potrebe se menja. On, što kažeš, napravili su fantastično dobar proizvod. Marketing trenutno škripi. Znaš, eto to. Znaš, tu je negde moje mišljenje da je, znaš, metodologija ni ne treba se menja. Oni čak smo dobili dobar feedback s nekim novim istraživanjima, novim metodama, sistemima, šta može još. I ako sam, kao kažem, još sam više boostovan da ga radim, ne. Ali marketing, znaš, što bi rekli, moraju da budu bolji od mene, koji nisam dobar u marketingu. Tako. Oni moraju tebe da uče. Jeste. Oni moraju tebe da uče na tvom tržištu. Znaš kako, to si dobro rekao, kad dođeš na seminare ovde, evo, da uzmemo region, bio sam Novi Sad, Beograd, Sarajevo, licenciranje ovamo nam. I onda mi oni objašnjavaju kako, znaš, napravi sistem, to može u Novom Sadu, zato što imaš milion, ne znam koliko stanovnika, Beograd proguta sve, svaku priču. Ako si iole normalan, što ti kažeš, nemoj da porediš nikoga, budi normalan i ti si okej. Okay. Imaš da zaradiš sasvim dobro, dovoljno novca. I onda mi je bešao kako ovo, kako ono, pa ne možeš tu vrstu, brate, da prođe. Znaš, ja znam tačno što možeš prođe. Mentalitet, broj ljudi, šta vole, šta ne vole, kako možeš da prođe. Može, ali mora da zajoviš kao ja 20 godina tako jedno je. Isto da bi naučili. To ima jedna zanimljiva priča, s obzirom da sam ja u prodaji i da prodajem intelektualnu svojinu znanja, ono što ljudi ne mogu da opipaju rukom. Vjerojatno mi bi bilo lakše da prodajem sprave, ali ne volim to. I onda kad ljudima pričam o Les Mills, oni meni kažu, ne razumeš ti, ovde su ljudi drugačiji. I to sam ti ja rekao kad ti meni priča. Da, i ja ću uvek odgovoriti na to isto. Ljudi su svuda isti. Svuda ljudi vole lepe stvari i svuda ljudi vole lepo da se osjećaju i lepo da izgledaju. Način kako ćemo doći do toga može biti drugačiji, razlikuje se od mesta do mesta. Ali je činjenica, Vršac ima oko 40.000 stanovnika, je li tako? Da. U Vršcu, ako sam ja dobro istražio malo sad dok sam se pripremao za emisiju, ima 5 do 7 klubova koji su onako brendirani. Tih 7 klubova, ti klubovi u proseku mogu da prime oko 500 članova po veličini. 500. Da, ali nema bre. Nema niko znači, preko. To je 3.500 do 4.000 stanovnika. To je 10% Vršćana su u najboljem slučaju fizički aktivni. Ti si optimist, to je... Da. Znači, šta vi treba da uradite da biste to podigli na 20%? A sa 20% postojeći klubovi će se usrati od para. A nema bre da stanu ti ljudi onda. Pa upravo ti kažem, znači, ja verujem da sve što neko priča može, ali moraš pronaći način
kako se to radi. Evo, ja ću sad prvi put iskreno reći. Da bih prodao ljudima Les Mills, ja sam ih lagao da sve to što ja njima pričam, da je to meni Les Mills dao. Nije istina. Les Mills mi je dao osnovu, a onda sam ja sedeo i modifikovao stvari koje se tiču menadžmenta u skladu sa onim što naše tržište može da proguta. I ja sam kao vlasnik kluba napravio za 4 godine klub koji je imao 100 termina nedeljno, znači 400 termina mesečno, grupnih treninga i u svakom trenutku preko 1000 ljudi koji su samo plaćali grupni fitness. Znači može, a pre toga su mi rekli da sam lud što promovišem Les Mills, što radim uopšte, što plaćam nekom nešto. Znači može, ali moraš naći način kako može. Ja sam siguran da sve te stvari koje si čuo vjerojatno i u Sarajevu i bilo gde, u Beogradu je mnogo lakše, da. Ali ti gde imaš 40.000 stanovnika, ja uvek imam u glavi samo jednu stvar. Koliko ljudi nije došlo ili je došlo i otišlo zbog negativnog iskustva koje je doživjelo. I šta ja treba da uradim da bih ja vas vratio i rekao vam je, trening je dobar, trening je zdrav i vi morate biti fizički aktivni. Da. Pazi, apsolutno tačno u centar. Znaš. Ja kažem, nije problem u njima, u građanima. Tako u ljudima. U nama. Što tako malo ljudi vežba? Znači, mi ne radimo posao kako treba. Mislim, možete raditi ko hoće. Ja ga radim dobro, ja sam trener. Kao kažem, ja se trudim da budem dobar trener. Da sam dobar, ima ko će da kaže. I sve, ali u vrstu smanjiš, znači, nek 1000 ljudi hoće da vežba, 5-6 klubova, 200 članova, eto ti. Da. Gde je bre ostatak? Ja sam to pričao, a za Srbiju, koliko znam, koliko 4%? 7%. 7%, sad je popelo, a dobri smo. Dobri smo, da. A, bilo je 4% kad... 4% je samo Beograd zbog količine. A, količine, aha, da. 7%. Da, globalno. Pa idemo... Da. To ima posla sad. Sad, uzmeš da još uvijek, ajde ovako ću da kažem, znaš, još uvijek živimo u vremenu gde kad imaš problem sa leđima, doktori ti kažu ili operacija, mirovanje i lagana šetnja. Ne. Nijedno od navedeno. Znači, ili plivanje, izvini. Kako bre plivanje? Si lud? Mislim, ja nisam doktor, ali ja znam da to ne radi. Živim u vremenu da ako dižeš teško, neće porasteš. Da ako žene, ako uzmu teg od kilogram, nabildovaće se kao Schwarzenegger. Znaš kako to? Ja neću da dobijem na masi. Ne. Nećeš seko, ne brini ništa. Ja ako bi mogao sa kilogram da ti napravim masu, ja ću budem najbogatiji čovjek na svetu, jer samo ja to mogu. Eto, daj mi primer. Još tih utopija. Ima. Da, koliko i god različitih znaš, ludosti, da. Da, znaš, tako da, mi smo u tom zarobljeni još uvek, znaš, i nismo se potrudili da otvorimo svest koliko je važno da se ljudi bave fizičkom aktivnošću u današnje vreme. Tako je. Ja sam stvarno se trudio, pravio sam konvencije one koje sam pravio, ogromne, čak sam eto, da kažem, mogu se pohvaliti, bili smo proglašeni kao događaj godine, vidio si, znači, bilo je naš. I onda sam shvatio da, znaš šta sam radio? Opustio sam snimak, imam snimljeno, i prebrojao sam, pogledao sam ko mi je došao iz Vršca. Ja znam moje Vrščane. I onda sam shvatio da mi je 40 ljudi iz Vršca i sve ostalo je 150 ljudi je došlo sa strane. I ne prestao sam da pravim. Ja ne pravim za ljude sa strane, nemam ništa protiv nikoga. Ja sam pravio da bi Vršćani videli, da bi probali, doveo sam im najbolje trenere regiona. Jasna, Sanja, ti sa Les Millsom, Nina, Vuk, da promoviš CrossFit, ajde on je naš, ovam, znači, oni sad te ljude gledaju na televizijama, mislim, samo po televizijama i oni su došli u Vršac. Tako je. Mislim, ja sam zbog tebe to došao. Pa, ljudi su došli zbog mene, jer se poznajemo i da napravimo neku priču. Znaš, ja sam 7 godina to radio. Raspadnem se. I shvatim da svaki godin imam 40 Vrščana mojih iz kluba. Baš me briga. Znaš, šta sam dobio? Ništa. Besplatno. Promovišem, idemo vamo, idemo namo. Znaš, ne udostaješ se da dođeš, makar da pogledaš.
Da vidiš šta ona budala ćela skače po bini tamo. Znaš, ja im i objasnim, treneri su ovakvi, ovi su, znaš, dovodim vam elitu koju ćete vidjeti na ovom mestu u ovom, možda jednom, znaš. Ali to je domaći zadatak i za tebe i za sve vlasnike fitness biznisa u manjim gradovima, da razumete zbog čega ljudi nemaju poverenja u ono što radite. Da razumete zbog čega ti ljudi, iako im vi nudite svetske priče, a ja verujem da svako ko danas radi, što se tiče kvaliteta treninga, nudi nešto što može da parira bukvalno ono liderima u industriji, šta je uzrok tome da oni dalje sede kod kuće i da ih nije bar malo zagolicalo, hteo bih ja to. Ja bih volio da ti dam odgovor, ne mogu ti dati, ali sam siguran da je... Ja mislim da je ovo put ovako. Da. Znaš, da si ti napravio ovo dobru priču i da ovim nekim ulaskom u glavu, opet se vraćamo da mediji su važni. Da. Znaš, opet se treba možda vratiti nekim, znaš, ali te neke fizičke promocije su super, ali evo više ih mora nema. Mora se pričati. Da. Da, vidi. Evo, ja nađi mi u Srbiji koliko je bilo. Znači, Ne. Ja sam to više puta i rekao. Mene je jako nervirala količina gluposti koja izađe o našoj industriji i poslu. Da. I ja sam tada konstantno udarao kontru, svađao se s ljudima, bukvalno ulazi u otvorene sukobe, možda i sa ono, najjačim ljudima što se tiče fitnessa. I shvatio sam da nigde neće stići, osim što ću stvarati neprijatelja na taj način. Da. I onda sam rekao, moram da izgradim nešto čime će uticati na tržište, pomoći razvoju fitnessa, jer znanje imam, znam, napravio sam x puta uspeh. I onda sam rekao, ok, mediji. Prva stvar je podcast, blog, kratki videoklipovi i stvarno mogu reći da kad god se negde pojavim, evo i ti, kad smo se videli na sajmu, prišao si, javio si, rekao svaka čast, ljudi gledaju, ljudi uče i ljudi sada slušaju drugačiji fitness. I ja želim da pomognem mladim generacijama, jer ja sam rekao šta je moj cilj, jeste da stvaram novu generaciju fitness preduzetnika koji će posao razvijeti drugačije od onoga kako sada, ne kažem da ne valja, ali može sigurno bolje, i menjati tržište. I to sve počinje, bukvalno ovde gde ti ja sedimo ovom pričom, jer će neko slušati šta ti i ja pričamo, ulazimo u sukobe, razmenjujemo mišljenja i reći, ujebote kako mi ovo ranije nije palo na pamet. Da. Jer sam ja taj koji je bukvalno na isti način dobio ideje za svoj posao. I opet kažem, to je uvek pitanje i za vas koji ste sad u operativnom delu biznisa, kako da taj čovek, kako da ga zagolicate, da kaže, ma idem da probam. A kad proba i kad dođe kod tebe koji pametno radiš sa tih tvojih 250 do 300, a ako bude popust, može da bude i na 200. I da kažu, ja se stvarno dobro osjećam. Da. Ono što znam i što sam siguran da je, ajde, ispravit ćeš me, ti si u medijima, pa ćeš možda i da, znaš, da kažeš drugačije, jer znaš kako, ja mislim da je preporuka prva. Ti kad dođeš, trebaš samo da istraješ. Ti kad dođeš i ja budem dobar trener. Ti posle određenog vremena imaš dobre rezultate, neko će videti tebe, ti imaš brata, sestru, mamu, tatu, prijatelja, kuma. No, ne. Meni je tako procvetao posao. Preporukom. Znaš. A to se gradi. To se gradi, tako. A ovo ti je jedan domen svega, ali ono što je meni možda najvažnije je taj neki vid. Znači, sad već, lako je meni sad. Ja sam 20 godina u poslu. Ako ja nemam preporuku, onda i ne treba postoji. Tako. Ali ja to, ako postojim 20 godina, verovatno nešto sam... Ali izvini sad, tu imaš drugu zamku. To što ljudi kod tebe dolaze po preporuci, to je samo znak da imaš dobar proizvod. Da. Znači, da si ti dobar, da su tvoje kolege koje rade s tobom dobre, da su vaši treninzi dobri. Ali ako ti ljudi u većem broju slučajeva dolaze po preporuci, ti imaš problem u marketingu.
Jer ja volim kada, recimo, radim s nekim i kada krenemo da merimo izvore novih članova, ne volim da vidim da je preporuka 60-70%. Aha. Ja želim da vidim da tu ima i sajta, želim da vidim da tu ima Instagrama i najsrećniji sam kada je tamo negdje između 30-40% ljudi koji dođu po preporuci. To znači da je u većem broju slučajeva preporuka tu, postoji dobar proizvod, ljudi preporučuju, ali ako tebi ljudi nadolaze tako što kažu videli smo na Instagramu ili pročitali smo negde ili onda je to dugačak put, onda bukvalno ti treba 20 godina da izgradiš kvalitetan biznis ili možeš za 2 godine, 3 godine koristeći sve ono što nam je Bog danas dao, to su digitalni mediji. Mi kad smo kretali nije tako baš bilo... Onda je bio radio, flyer i tako dalje. To. Lepili smo plakat. Yes, znam si sam zalepim plakat, mislim da sam lud. Da. Kaznili bi te. Da. Pa da. Mislim, znaš, okačili bi me kao budalo, da zoveš. Da. Ali, ali to je ta svest, moramo da menjamo svest ljudi. Znaš, opet se vraćam u kakvom, još uvek, ja ne mogu da verujem da još uvek živim u dobu spremao sam kuću i koliko sam kalorija potrošila. Znaš, spremao sam, danas sam baš ono, znaš, nula kalorija sekao, ništa. Ništa nisi dobila. Ukoliko si još imao 20 kg i nisi skakala sve vreme ili krpa imala 10 kg, ništa ti ne znači. Počeo sam da treniram, krenuo sam trčim. Nemoj odmah krenuti da trčiš. Znaš, nekad ne valja odmah. Znaš, moraš da vidiš šta je optimalno, ali zato mi služim. Tako je. Znaš, tu je taj deo gde ja možda i prvi mogu da priznam nisam, kako da kažem, dobar, nisam frontman, možda je odgovornost na meni kao jednom od koji je išao sa Svetim Savom u razred, da stanem napred i da kažem, da pričam, da izađem malo, znaš, ja sam se malo zatvorio i potpuno grešim u marketingu s jedne strane, sveo sam se na to da snimim sebe kako treniram i da okačem. I ja plašim ljude. Tako je. On neće bre da radi ono. Tako je. Znaš, ja, ono, mislim, to što ja mogu da povučem, potegnem, bacim, pretrčim. Tako je. On gleda ono, pa, ste bili lud, pa ja neću ovo da radim. Znaš, a u stvari je, realnost je sasvim druga. Znaš, koliko mi pazimo, koliko volimo da ljudi napreduju, znaš, ono, ma sve što možemo, znaš, ono, što bi rekao Đinđić, znaš, kad je pričao, pa kaže, ja kad primam novog člana tima, ja gledam kako se penju stepenice. Istina je. Znaš, ako trči u stepenice, to znači da je spreman. Znaš, mislim, nije realno, jer možda mu se išlo u WC. Znaš, razumeš? Ali ima način, ti gledaš čoveka kad uđe unutra, pa vidiš dalje, znaš, kakav je, pa malo popiš. Znaš, ja imam malu zajednicu. Mislim, to je 200 članova. Završat je to, okej. Okay. Između, sad nisam ni pogledao sad stanje na, ali između 170 i 190, no, sad će mart, sad će februar, da. Sad će bude 20 i nešto. Znaš, ali ja prilično dobro poznajem moje ljude, znaš, tamo. I trudim se da ih upoznam, ne na nikakav loš način. Stalo mi je, znaš. I ja volim da je mojim trenerima stalo. Znaš, i da ti pokažem kako je lepo, bre, kad si u formi, kad ne razmišljaš o nekim stvarima, samo ih uradiš, kad si motivisan, kad si srećan, kad, znaš, a sve to kreće od toga. Znaš, Sokrat, ja imam, kod mene u sali sam okačio, znaš, ono, on je rekao, ajde, parafrazirat ću, znači ne mogu da ga citiram tačno, on rekao je, smatram da je dužnost svakog, ajde u ono vreme muškarca, sad je kompletno, u najvećoj mogućoj formi koje može da bude, da bi bio dobar državi, porodici, sebi. Znaš, ono, da je dužnost da budeš u fizičkoj formi. Da bi bio na piku svega ostalog. Tako je. Mislim, i to je jasno. Ne treba uopšte da govorimo o tome koliki značaj fizička aktivnost ima na sve sfere našeg života. I zato je uvek meni taj moment bolan, što mi umesto da pokažemo ljudima kako im možemo pomoći da se bolje osjećaju, lepše izgledaju, sve nešto što će im stvarati osjećaj lepote u životu, mi im prodajemo popuste, pravimo gluposti, znaš, i onda pogledaš šta jedan McDonald's uradi kroz marketing,
i kakav love brand stvori kod ljudi, a ja ne mogu da tvrdim da je njihov proizvod ni dobar, ni loš, ali sam siguran da je naš proizvod bolji, mi ne znamo to da iskoristimo. Ne. Znaš gde je problem? Problem je tome što mi fitness treneri smo se podelili. Fitness treneri, treneri. Neka bude biznis, general, ne mora da. Treneri, marketing, sve. I ponašamo se kao oni kung fu majstori iz filmova. Idemo sada svuda šetamo i da pokažemo čiji je stil najbolji. I onda se šibamo. Ne. Umesto da se ujedinimo. A zar nije tako? Pa dobro. Da. Znaš, onaj kaže idemo samo istezanje. Ovaj, samo tegovi. Samo disanje. Joga. O, sve je dobro. Sve je dobro. Sve je dobro. Znaš, sve je dobro. I svega može se izvuče. Ovaj, zavisi kome šta treba. Nekom ne treba crossfit uopšte. Neko ne sme da radi crossfit. Neko ne sme da radi nešto drugo, ali voli. Znaš, pa ajde da mu nađemo neku kombinaciju. Ne. Pa ali dobro, dobro, je, dobro je da imaš i crossfit, dobro da imaš i pilates, imamo dobro da imaš sve, i zumbu. Imamo crossfit, imamo tako ovo, je, imamo... Tako znaš, opseg ljudi treba da bude šaren. Znaš, jer nismo svi za sve. Tako je. Ni ne trebamo da budemo za sve. Lepote jeste u različitosti. Tako je. Znaš, to što ti kažeš, kad si ti stručnjak za sve, odmah ti ne verujem, brate, nemoguće, ja ne mogu nemoguće. Da stignem pola dok da probam, da naučim, da ovo, da ono, ali osnove su tu, znaš, zna se kako se kreće, šta se radi, kako se radi, znaš, a mi se, bato, šibamo po tom internetu, pljujemo ovog, pljujemo onog, masa ljudi zasluži da ih ispljuju, jer nekako mi je ali ja, znaš, ne radim to. Da, ne, da, zato ja kažem ti si vitez od fitnessa, jer nikad nisam čuo da si ti nekog imenovo i ružno rekao za njega. I ja kažem, ja jesam ranije, ali ja sam ulazio direktno u konflikt i ja dođem i tebi saspem u lice. Ja poštujem sve što to mislim. Je bre super. Da. Licem u lice. Tako je. Nikad nisam ono išao iza leđa, nego dođem kod tebe i rasturim te, zato što praviš sranje, brate. Da, da, da. Međutim, onda sam shvatio da ništa ne dobijam, njega ne mogu promeniti, to je činjenica, ja se nerviram, stvaram neprijatelje, i onda sam samo rekao, pusti ljude da žive, a ti radi ono što misliš da treba da radiš i vreme će pokazati ko je bio pravo. Apsolutno. I stvarno mi je mnogo lepše u životu od kad sam počeo tu filozofiju da živim. Ja sam se odsekao ovde u ovom malom selu u Novom Sadu, radim stvari za koje verujem da su ispravne, okružio sam se sa ljudima za koje verujem da su kvalitetni, sve ostale sam na neki način stavio sa strane, ne ulazim ni u kakve diskusije, svađe, rasprave, osuđivanja, brate, svako živi svoj život, na kraju dana mi snosimo posledice ili primamo zasluge za naša dela. To što ću ja tebe osuditi, tebe ili bilo koga, za stvari za kojima se ja ne slažem, to je moja lična stvar. I zadrži je za sebe, prijatelju, vozi dalje. Da. Znaš kako? Imaš tu sad problem je što nekad nam štete, znaš. Prave problem. Sad su napravili problem, ti si svestan toga, za 5 dana ovo, za 10 dana ono, ovih 5, znaš, idemo samo ovo raditi. I onda dođu, ja sam video, ajmo polako. Nije sve tako kako izgleda, znaš. Potrošim puno i onda ako dođe ti mu ne kažeš to što je on mislio, on ode. Tako je. Znaš, ja sam grešio, evo da ti dam jedan primjer, klasičan. Razapeće me sad, ali ja znam da istezanje ničemu ne služi u određenim segmentima treninga. Klasičan stretching. Znam. Znači, nauka nikad nije potvrdila, znaš, to na neke stvari. Trošiš vreme, čak su utvrdili da su neke povrede baš zbog toga. Uzrokovane. Što ne znači da se ne trebaš istezati. Znači, ja nisam rekao da ne treba. Ima kad. Znaš, pre i posle treninga ovamo, namo. Znaš, ili, opet primjer. Klasičan i trebušnja sit-up. To je habanje lumbalnog dela. Znaš, i toga rade pregibači kuka, stomak radi u nekom trećem delu kao ono, i to vrlo malo, znaš. I sad, jedino ono što sam pokušao da polako, jer ne verujem u to,
još ihaj godina, da izbacim polako to. Šta sam dobio? Neću da idem tamo, ne istežem se posle treninga, povredit ću se. A ja te čuvam. Znaš. Neću da idem tamo, ne radimo trbušnjake uopšte. A mi radimo ceo trening trbušnjake. Znaš. Ja pokušam da objasnim, nismo linearno vezani. Mi smo uvezani ovako. Ne. Mi bato, bacamo, radimo. Znači, uradili smo milion trbušnjaka. Znači, bukvalno milion. Sve vreme radiš trbušnjake. Čim te izbacim iz... Znaš, stojiš na nozi ovako, onako, tako, ovo... Moraš aktivirati kor, da. Upravo tako, znaš. Oni nisu čuli za propriocepciju, za ovo, za ono, znaš. Da. I ne treba da čuju. Treba da radi. Ali nismo radili klasični trbušnjake. Ja sam izgubio, sad ću da ti kažem, možda znam i brojem, između 10 i 20, celu jednu grupu koja je prešla na jedno drugo mesto. Znači, žena mi je lepo rekla, ja hoću da skinem salo sa stomaka, a tamo radimo po 370 do 400 trbušnjaka za trening. I kod tebe nikad nemam upalu, a tamo imam stalno upalu. Eto, nasmijesi se. Apsurd. Sve što sam ja pokušao, ja kažem, pa znam, ali to ne treba tako. Znaš, ja sam izgubio ljude. I nisam ja pametan ove priče. Šta sam ja mogu da uradim? Šta sam uradio? Pustim po 5-10 trbušnjaka, znaš, i stretching neki ono, 2-3 minuta. Pa isti, jel hoće? Znaš, daj, nemoj da ih povrediš, daj nešto bezazleno, oni su mirni, nešto su uradili, ti si miran, nisi radio pogrešno, znaš, a ne, sad ću ja da... Ja sam tu, znaš, ako ja to nisam isključiv, ja smatram da i u treningu rekreativca čovjek mora da ima različite vrste treninga, i snagu, i kardio, mobilnost, fleksibilnost, ovaj, i core trening i tako dalje. Ne, to je potpuno isto. I to sam ja imao problem, recimo, zašto mi u Les Millsu imamo jasan fokus treninga. Ako je to body combat, to je onda kardio trening, nije trening za core. Da. I onda ljudi kažu, što mi ne radimo trbušnjake, prijatelju? Kako si podigao nogu? Ti na body combat uradiš u proseku 900 do 1000 trbušnjaka, jer svaki pokret ti aktivira trbušnu muskulaturu, kor i tako dalje. Ako hoćeš baš da radiš samo tu vrstu treninga, onda ideš samo na tu vrstu treninga koji se zove Les Mills Core. Znači, i mi smo onda dosta radili na edukaciji naših članova u smislu da u sklopu nedeljnog ciklusa moraš imati i kardio, i snagu, i kor, i mobilnost. Onda smo im pravili plan vežbanja, jer duđi ljudi samo zakucaju se na body pump. Čuo sam da će dobiti rezultate. Hoćeš, ali nije dobro za tvoje telo, jer moraš imati sve. Ima neki naš, ne mogu da kažem da je kolega, ne znam ni šta je, on je došao u jednom podcastu i rekao kako ne treba da se zagrevaš. I da on ujutro bukvalno kako ustane, ima olimpijsku šipu i tegove i on krene da radi čučnjeve sa 140-150 kila. I da to tako treba. I ja sad razmišljam, znajući sve ove naše koji to mogu da slušaju, neka budala će stvarno da natrpa 120-130 kila, ovaj, da se zakuca i da ga više niko nikad ne podigne. Znaš, zato kažem, ja nisam za tu isključivost. Da. Samo menjajte način kako edukujete ljude, pa, eto, pričate i tako dalje. Baš sam ti to i rekao. Stretching i to, mi koristimo, ali ima kad i koliko i zašto. Trbušnjake, mislim, klasične trbušnjake. Prvo, dobro, to je ti salo, pregibnjači. Da, ti salo sa stomaka. Nećeš. Da, radili su neko istraživanje, slagaću te. 1600 i nešto trbušnjaka treba da uradiš tih da bi skinuo gram sala. Ne. A ti sad neki imaš 20 grama, jer možda uradiš 20.000 trbušnjaka. Mislim, naravno. Ajmo logiku. Kakva logika? Bato, ona je tamo rekao da samo radi ovo vežbu i to će ti. Idemo kako da skinete ovo za ovo ili ono za ono. Što ne gore, ima tu dobrih saveta, ali nije samo to. Tako je. Ceo koncept je važan. Tako je. Znaš. Reci mi, šta me zanima, kaži. S obzirom da je Sveti Sava davno odustao od treninga, a da se ti i dalje tu dobro držiš, ti se dalje aktivno takmičeš, koliko sam ispratio. Da. Ima tu sad po tim kategorijama i tako dalje. Jeste, starost. Gde ti, prijatelju, nalaziš motivaciju da vodiš klub, da treniraš ljude i da treniraš sebe za takmičenje? Tu je
pazi kad si pogodio pitanje, ono, fenomenalno. Nastao je problem u tome što mi se posao neverovatno raširio. Segmenti posla su, ono, naš procvetali, da kažem. Uvijek sam ja radio dobro, ali sad više ne mogu da odgovorim na zahteve. Zahtevu. Ove, i malo sam se ja raširio, što bi rekli, prostor sam se više nego što mi je ćebe. Ne na loš način. I ovaj, malo sam smanjio takmičenja, jer da bi se takmičio, ja sam sujetan jako, ja sam dupli lav, ja sam najsujetnija životinja na svetu. Ja ne idem, ja ne verujem u važno je učestvovati. Znaš, važno je pobediti. Da pobedim, da. Ti učestvuj, a ja ću te pobediti. Mene baš briga. Ja ću ti tapšem, posle ti čestitam, ali je važno da ja budem prvi. Prvi, ili da dam svoj maksimum, što bi rekli, kako ja mrzim kad... Ne, ne mrzim, nego više izlizali su, budi najbolja verzija sebe. Znaš, to je jako važno. Tako je. Znaš, ali već su, svi su izlizali. Znaš. Ove, no. U crossfitu postoje starosne kategorije. Znaš, jer poenta je od 35. ti uziš u master, pro master kategoriju. Imaš, i onda imaš skilled. Skilled je možda i najlepša kategorija. To su oni koji su počeli treniraju, njima je ono, radiš vijaču, malo neki sklekić, malo pritrčiš samo vamo, znači nema ništa zahtjevno tehnički, a da vidimo kako si spreman. I to ti služi za popularizaciju crossfita. I to je meni možda i najvažnija kategorija. Ne. Oni najveća. Tu se svi prijave da vide gde su, šta su. Onda imaš pro kategoriju, nekad imaš ovu neku između, znaš, malo tehnički je zahtjevna, ali nije velike kilaže. I pro kategorija gde će ti drmne s nečim, da te ono, znaš, da se češeš tri dana onako, da daš da vidiš, šta? Ove, i takmičenja me kao, inspiriš, ne znam, ja obožavam sve to što je oko takmičenja. Kad dođem, pa ta trema to, znaš, ono, ove, pa ne, mi, ne znam koliko znaš, ali mi znamo vod je workout of the day, vod, da, da, da. Disciplina, ajde kažem, da. Mi znamo na dan takmičenja. To sam čitao, da. Jer filozofija je budi spreman, overall. Whatever. Da, znači, znaš, GPP, što bi rekli, General Fitness Performance, ne, ove, preparedness. I sve to što je vezano za takmičenje, znaš, taj hype, sve to, ono, najljepši moment u mom takmičarskoj karijeri, a to mi je treća karijera, znaš, eto, igrao sam javnički futbol i sve, i nikad se nisam bavio individualnom. Znaš, a on mi je dao mogućnost da se bavim individualnim sportom. Nikad nisam zavisio samo od sebe. Znaš. I onda sam shvatio da sam, znaš, ono, da mi žao što nisam bavio nekim individualnim sportom, ja volim kad zavisim samo od sebe. Znaš. Imam prilično uspeha, nisam neki, znaš, ono, ali sam, znaš, zna se kad dođem na takmičenje da moraš da me držiš na oku, znaš. Da. Ove, sve to oko takmičenja, sve taj hype, sve to fenomenalno. Znači, toko me, inspiriše me da treniram, da radim. Ja ne volim da odem tamo da sam nespreman, da nešto, nikad nisam ni otišao nespreman, znaš. Ne. Ne možeš ni da se kvalifikuješ, rekao kad imaš takmičenje da se prijaviš. Možeš da pođeš kvalifikacije, znaš. Ove, što opet poštujem, znaš, ovaj, iščisti se sve, znaš, onda dođe best of the best. Recimo, znaš, bilo je takmičenje gde se prijavi 400-500 ljudi u širom sveta. Znaš, primi 15. Znaš, aj prođi. Ajde da te vidim. Pokaži. O, ti si pobedio čim si prošao, brate. Da. Znaš, ideš na finalni turnir. Brate, znači, znaš, ali tamo ja hoću pobediti, znaš. Tako da, jedini problem je što mi se posao raširio, neviđeno, ove, a ja bi da je stakmičim. I patim. Moram da biram, malo sam si povredio zbog toga, ove, jer sam pokušao da držim takmičarski nivo treninga nedovoljno odmoran. Ne. Nemoguće. Nemoguće. Nemoguće, pogotovo što imam godina koliko je Svet Sava. Znaš, šta je poenta kategorija? Ja, ej, ja, ako sam ja dobro izračunao, ti sad imaš 51. 50. 50. Da, što kažu ove babe, ušti u 51. Da. Nisam, nemam 51. godinu, imam 50. Da. 25. godinu, imam 51. Ima vremena do toga. Da. Ove, 50, da. Svaka čast. I ja i dalje mogu šta mogu i ovi 25. Znaš, i mogu, više. Molim? I više. Pa dobro, mogu da dobijem.
Znaš, šta je problem? On će sutra da izađe na drugi dan takmičenja normalno da se zagreje, a ja možda neću ni da ustanem. Tako je. Znaš, ne možeš se oporaviš. Znači, proces oporavka je... Znaš, to sam imao, izvini, imao sam gosta, moj prijatelj Sloven Edward, čovjek je tamo isto sad 51-2, on trenutno juri normu za olimpijske igre, za onaj bicikl što se vozi u krug, ja stalno zaboravim. Da, fenomenalno. I baš ono, vam podcasta smo pričali o tome, rekao, zar ne misliš da si možda malo po godištu van toga, kaže on, vidi, ja ne verujem da telo ima rok trajanja. Ja samo verujem da telo ima trajanje i ako kreneš ranije da ga habaš, ranije će biti ishabano, a kreneš kasnije da ga habaš, kasnije će biti ishabano. Ali telo kao telo, prosto ne možeš ti da kažeš da to zavisi od godina. Da. To zavisi od tebe. I on čovek, bukvalno tu sad, pazi, on je ono, pričamo o stotinkama koje njemu fale da ode na olimpijske igre u 50. godini života u sportu koji je počeo da se bavi pre 3 ili 4 godine. To je stvarno ono fenomen, znaš. Ti si još jedan fenomen koji ruši sve te stereotipe o godinama i fizičkoj spremnosti da trening nije za starije ljude i to vam sve pameti. Ti si u tim godinama toliko vitalan zahvaljujući treningu. Ne, upravo to. To je sve ono. Znaš, poenta je, gledaj ovako, na konto toga. Radili su istraživanje, uzeli su ljude oko 70 godina. Ne. Znaš, onu hodolicu. I radili su im trening snage. I ima proces, možete naći na internetu, zaboravio sam kako se zove, ali ako se malo potrudite, naćete. Znači, 70 godina hodolica, znači čovjek njemu, znaš, pomaže mu da sedne. Godinu dana, ja sam prvo mislio da su dovolj nekog drugog. Znači, shuttle run. Nije sad shuttle run da trči. Znači, kakva hodalica? Znaš, nije važno koje vežbe. Sad kažem, ajde, ali mrtvo dizanje je radio sa šipkom. Da. I to 60, 70, 80 kilograma za 70 godina sa čovjeka koji je imao hodalicu. Za godinu dana bavljanja, vežbanja, treninga snagi. Što vam idu godine? Eto, to ti je jedna od zabluda koje ljudi greše. Što si stariji, više ti treba trening snage. Mišići su ti izvor života. Tako je. Ne mislim na mišiće Schwarzenegger. Kvalitetan, funkcionalan mišić. Tako je. Znaš? Trening snage povećava i gustinu kostiju i jačinu mišićnih vlakana. Upravo tako. Održavate u životu. Mislim, mi imamo studije što se tiče našeg treninga Body Pumpa, gde je dokazano, postoji metodologija istraživanja, gde su dokazali da je Body Pump utiče na povećanje gustine kostiju. Mi znamo šta znači kada kost truli. Da. Mislim, ono... To ti je to. Body pump je trening snage. Tako je. Znaš, tako je. Trening snage. Tako je. Moraš da radiš trening snage. Trening snage mora da... Teško, šta je teško? Mislim, šta optimalno... Teško ti je zato što ne treniraš. Ne treniraš. Tako je. Znaš, i niko tebe ne treba. Nikad, ne znam, znaš, jao, ne znam, mali je, neće prasti, diže teško. Imaš nešto da zove genetski potencijal. Znači, tebi su roditelji dali... određeni potencijal da porastiš, da imaš ovakav izgled, da imaš ovakav izgled. Da. Telo će se ići, metabolizam će ti dopustiti da rastiš onoliko koliko si ti strukturalno jak. Tako je. Znaš, ti imaš genetski potencijal za 1,90 m, a sediš za kompjuterom ovako, imat ćeš 1,70 m i problema s leđima. Nisi mrdno. Moraš, da bi ispoljio genetski potencijal, moraš da radiš optimalno. Sad, trening snage, znaš, ljudi su poludili, mislim, znaš, diže teško, pa? Ali optimalno teško. Teško meni, teško tebi, nije isto teško. Upravo tako. Znaš, ti daješ telu određeni stimulans da bi dobio metabolički odgovor. Tako je. Jednostavno. Tako je. Znaš, meni je jednostavno, ja razumem. I nemoj spraviš pametan, mislim, ne znaš ništa o tome. Dižem teško, pa? Znaš, pa i treba. Znaš, ja neću dižem teško, dobro. Znaš, ali sam postao pametniji, ne moram. Uzem gume. Znaš, i onda pokažem, ova šipka ima 15 kg, a vi vučete gumu koja daje otpor 20. Ali ovo guma izgleda... Nije teško, da. Ne, ja se sećam ono još dok sam se profesionalno takmičio i onda od pripreme do priprema i tu se nađe bukvalno svetska elita
ti kad pogledaš te ljude, jebote, koje su to težine, čovek radi sa 400 kila, polučučen na 90 stepeni, skakač u vis, nema šta da ga vidiš, znači 70 kila, 2 metra, ali kad čučne burazoru sa 300 kila, iskoče ono, neko ne može breda da uradi na 5 stepeni, ne može da podigneš iz nosača to opterećenje koje on. Ali on, mislim, to je stvar navike, ti zato i treniraš, stvaraš otpornost na sve to. To je to, adaptacija. To je, tako je, tako je. Znaš, i on ti... to da ne radi, ni bi skočio, ni bi sačuvao, ni kolena, ni zglobove, ni ništa. Da, znaš, ono, ako dižem teško, ovo će, ono će. Neće. Ako dižeš dobrom tehnikom, optimalnu kilažu, ništa neće. Tako je, ako se preopteretiš, ti ćeš poginuti. Da, odmah umiru sve, pa mislim, šta je preopterećenje? Znaš, ne smije deca dižu teško. Priroda je to jako lepo definisala. On kad dođe, on hoće da podigne nešto, ne može. On kad nešto hoće da povuče, razumeš, on ili može ili ne može. Da. Znaš, što je ono, deci može trening snage. Njihov taj razvoj snage je negde između, pa sad te ne slažem, između 3. i 6. godine najveći. Pa neće da mu daš šipku. Ja nisam rekao treba šipka trening snage. Mislim, tako. Tadi ne može, dete nema motoričku svest, znaš, ono treba da se vrti, da radi, da skače, da visi, da odo, znaš, pa onda ide progresivno, šta se da... Reci mi sad, evo, sve ovo o čemu mi pričamo, to je jedna vrsta edukacije. Šta po tvom mišljenju naša industrija treba novo da nauči da bi išla napred? I kolege treneri, i kolege koji su vlasnici klubova, šta je ono što nama nedostaje da bismo napredovali? Teško pitanje. Da, znaš, ali pa znaš kako, evo da krenemo, nema jedna stavka, znaš, ali ono, prvo, jel se Dunning-Kriegerova kriva, jel tako? Da. Znači, što više misliš da znaš, to si gluplji. Tako je, shvataš da koliko ne znaš. Da, znači, pa ne shvata. Prvo pravilo njihovog Dunning-Kriegerove krive je da ne znaš da si glup. Razumeš? Da. Jer ovi oko mene znam ljude koji su gladni svega, znači, konstantno jurimo nešto da vidimo. Znaš, ja ovo nisam promenio, 20 godina radimo po tom sistemu. Znaš ti šta se promenilo za 20 godina? Ne. Za 5 godina. Stvari se menjuju na godinu dana. Da. Znaš, ako ne pratiš, izašao si. Znači, ne prate trendove, nego ja imam ovaj sistem. Znaš, ne uklapaš ti ljude u sistem, sisteme u ljude. Prilagođavaš. Ne treba, znaš kako treba da gledaju, šta je problem? Što treba da imaju, znaš onaj alat sa alatom, onaj kajš. Ne. Pilates, zumba, crossfit, weightlifting, ovo ono, znaš. I da vadiš određen alat za potrebu. Onda si trener. Znaš, onda si majstor. Pravi majstor. Ja radim samo ovo. Bravo, majstor. Ja ne verujem u zadnji čučanj, ne verujem o... Ok. Pa dobro. Mislim, tvoje pravo da ne veruješ. Znači, i Nokia je verovala da niko neće da koristi telefon sa touch screenom. Pa, gledaj ovako. Ja sam sad zaboravio imena. Imao sam zapisana imena. Profesora matematike Einsteina, trenera u srednjoj školi Jordana, znaš, a znaš zašto su poznati? Jer su rekli Jordan da ne bi trebalo da se bavi košarkom. A Einsteinu da je loš matematičar. Da je loš matematičar, da bi trebalo da ide, da bude lupom, znaš ono. Ne. Ko si bre ti da kažeš? Ko si ti da sudiš? Da, znaš, ja da budem u istoriji poznat kao taj, nema šans. No way, man. Ne. To je problem, što zakucaju se na jednu stranu, neko ih ubedi u nešto, ili su, previše se ušuškaju u tu jednu zonu, znaš, ta čuvena zona komfora. I rade to. Što je opet, bolje je tako nego da povređuješ ljude. Ali nekad i ako ne napreduje, nije dobro. Razumeš? Nemaš pravo. Ja sam trener koji, meni je najveća važnost, najveća važnost je da tebi pružim maksimalno ono što ti treba. Ako ne znam, pitaću neko ko zna. Ako je to zumba, ako je to bilo koji les mjese program, doću kod tebe, izvini. Mislim da je ovo prava stvar za njega, ovo se ne razume. Nema sujete. Znaš, žrtvovaću pile bre svaki dan, ima da se oblačim u haljine i da šetam, znaš, šta god treba, ja ću da uradim, da, znaš, moja dužnost kao trenera je da tebi pružim ono što tebi treba
kao... Što će ti dati napredak? Jeste, što će ti dati. Pogotovo ako je profesionalni sportista, na. Tu si nenormalno odgovoran, jer ti držiš nečiji životni put u rukama. Na. Možeš da mu pomogneš, možda mu odmogneš. Tu je problem. Na. Problem je opet u tome što smo se podelili, umjesto da se ujedinimo. Da, pa dobro, nećemo se mi nikada ujediniti. Nećemo, ta ali ajde da nađemo zajedničku zemlju, znaš, no. gde ćemo da živimo u federaciji, makar to. Ne, ne Bože. A, mislim, svesni smo, mislim da pričam no. gluposti, ali, znaš, ovaj, samo voli ovo, mani ga, ovaj, ono, na, pusti, brate, to, znaš. Use u svoje kljuse i budi bolje. Jeste, znaš. Budi bolja verzija sebe, koliko god je izlizano, to stvarno treba tu filozofiju. Ljudi su danas i ovako ruinirani. Neverovatno je loše stanje, fizičko stanje ljudi. Nikad, ja mislim da nije bilo gore. Živimo možda u najboljem dobu ikada za čovečanstvo. Evo danas, na današnji dan, ovo je najbolje što smo ikad mogli, je li tako? Tako je. Znači, ne, ja ne znam da li, znaš, pre toga nikad nije bilo bolje. Danas je najbolje. Ljudi su neverovatno inertni, nevoljni, ubijeni stresom, nekretanjima, raznim spoljnim efektima, a mi možemo da im pomognemo neverovatno mnogo. Ne. Baš mi, baš mi. Tako je. Znaš, imaš IT-evce koji sede po 12-15 sati. Znaš, pa ti si lek za njega. Znaš, ti tako si mu da. Jedino što će da ga vrati u život. Ne. Znaš, dao sam primjer IT-evca, ajde, oni puno sede. Znaš, tu je tajna. Tu je catch. Da, znaš. Da. Milane, pretresli smo mi dobro ovu priču i... Pa ja se nadam sam bio dostojan gost, znaš, ja sam... Da, ne, bilo je sjajno, bilo je sjajno. Ali evo, sad, kako smo polako došli do kraja, ako si gledao ranije podcaste, ja uvek volim da meni gost postavi neko pitanje, se nađe u ulozi domaćina. Šta je ono što bi ti mene pitao? Aha. E, jeste, vidiš, a nisam razmislio o pitanju. U pravu si, kad sam gledao, bilo je ono, aha, da se vratiš sad nazad, na početke. Konkretno, šta misliš da si, šta bi bilo ono, da si mogao da preskočiš, znaš, ja znam da je ono kao tipa sve što te ne ubio, jačate ovamo nam, znaš, šta bi preskočio, šta bi zaobišao, gde si se onako baš prevario u našem poslu, šta bi tu negde zaobišao, promenio? Ali ja zaista, znači, koliko god je to zvuči izlizano, ja zaista verujem u tu filozofiju da sve što u životu dobijemo, dobijemo sa jasnim ciljem, da iz toga izađemo sa nekom novom lekcijom. I ja slobodno mogu reći da je moj put, ne da je bio trnovit, nego to nije trnje bilo, to su ekseri, i par puta su me toliko iznabadali, da ne kažem da su mi dva puta oteli moju ličnu firmu u celom, da, i to su bile ozbiljni iznosi koji su meni bukvalno oteti, ali zahvaljujući svemu tome što sam ja naučio, osetio, doživeo, što me je bolelo, zbog čega sam plakao, zbog čega nisam mogao iz kuće da izađem od depresije u koju sam upadao, sam danas gde jesam. I ono što je ključno, ja sam zaista zadovoljan danas svojim životom i svim onim što imam i što sam postigao. I ubeđen sam da ne bi bio ovde, da nisam prošao i pakao i raj. Tako da ne bih ja tu ništa dirao. Ne bih ja tu ništa dirao. Možda bih voleo, ako krenem iz početka, da ne boli toliko, da, da boli manje, ali prosto zaista verujem da sve što sam prošao, da me je to načinilo osobom kakva sam danas i čime sam zaista, zaista zadovoljen. Da, da. Pazi, to je, ali očekio sam takav odgovor, nadao sam se da će biti to, znaš, zato što si takav kakav jesi. Ne. I ako si primetio danas, ljudi uče, izvini ako ću da te produžim malo podcast. Ne, nemamo mi ovde vreme trajanja. Da. Što se kaže, kartica ima mesto. To. Danas ove mlade naraštaje, nemoj da se mučiš, šta ima veze,
Pa dobro, ne znam da li, te, da li si primetio kako to... Naravno, naravno. Znaš, delimo svima medalje, da. Da se niko ne bi naljutio. Znaš, gde je tu taj proces odrastanja? Mora život da, da te udari. Znaš, udarit će te kad tad. Bolje te, ne, ne treba sad, znaš, treba da imaš lepo detinjstvo, ne kažem da te stvari. Ali moraš da budeš svestan, da moraš da budeš, kako kažem, stamen, jak, čovek. Znaš, ja ovim mojima u sali konstantno pričam, ovaj, sve u redu, budite što hoćete. Najvažnije, budete dobri ljudi. Tako. Od toga će sve dalje da krene. Dobri ljudi. Znaš, danas su ljudi malo, nisu, ajde svi, a sad će opet da me razapne, mekani su, znaš. Ajde ovako ću da kažem, da, da imaš za onaj, za, za, za sečenje. Ja imam mamu i tatu. Znači, to je dvoje ljudi, je moralo da bude u odnosu da bi ja postajao. I za njih je, njihovi mama i tata, to je, znaš, to je šest, pa ide osam, pa ide, znaš, idu generacije. Ti da odeš, ne znam, dve generacije, mnogo generacije nazad, to je recimo 20 godina, 200 godina, to je moralo milion ljudi da, da se spoji, da preživi, da, da istraje, da, a pogotovo u ovim, tako je, na ovim prostorima. A šta smo ovde preživjeli, sami znam. Tako je. Znaš, i ti postojiš, tu si, znaš, i onda mi budeš ništa, slina, da ne kažem nešto gore. Znaš, brate, ustani, stani, imaj stav, bori se za nešto, brate, nije sve jedno, ništa nije sve jedno. Razumeš? Slažem se. Jesu, jesu, generacije su drugačije, ne znači da su lošije. Nisam rekao da su lošije. Da, samo smo ih previše... Razlikujemo se. Da. Razlikujemo se. Verovatno se ti, ja, nije velika razlika u godinama, ali se razlikujemo. Pa ja vidim sa mojim mlađim kolegama s kojima ovde radim, koliko mi je bilo teško da se prilagodim njihovim frekvencijama, jer sam znao da se oni neće prilagoditi mojim. A evo gledam sad i svoju decu kako odrastaju i već vidim da je to drugačije od onoga što, što sam ja imao. Da. E sad, to su taj, to je ono što ja kažem, to su ta neka nova vremena koja dolaze i transformacija i adaptacija su ključ uspeha u svemu. Jest. Isključivost je ključ neuspeha ne. U svemu. Milane, hvala ti puno, hvala na tebi, izvojenom vremenu. Zaista mi je bilo zadovoljstvo i s nestrpljenjem ću čekati da moje kolege montiraju ovu emisiju, da je ja prvi pogledam, pa onda da je pokažemo. Kažem, iskreno se nadam da, da sam dorastao zadatku, s obzirom kakve goste imaš inače i kako ćeš imati, znaš, velika je odgovornost na svoje strane. Ti si svoj trag već ostavio, ti si primer mnogima, pa i meni između ostalog, u nekim stvarima i zaista mi je bilo zadovoljstvo. Hvala ti još jednom. Hvala, hvala puno. Prvi regionalni fitness business podcast. Mesto gde znanje podstiče promene. Build your gym with brain, not with weights.